Znaš koliko? Koliko? Po 16 tipa, ali 500 ostaje. Ajde, sjedaj u auto, idemo. Čekaj samo. Nešto mi zabala. Zabala. Da nađem neki bolji auto. Ma, nećemo. Nema potrebe. Ima bari. Po 16 tipa, da znaš. Ide draž. Sedi ti pa čio. Ajde on je sjeo. Čekaj da upalim live. Znači po 16 tipa. Oh my channel. In the body, yeah. Wow, wow, wow. Sad ću ja dođem, tamo vi idete do banke. Mhm. Ti upalio stream. Mhm. Yes, cross. Wow, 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 in my body. Wow, wow, wow. Yo, yo, yo. Ajde. Vozi Miško. Može. Vozi. Čekaj. Koji ćemo pijaču? Ovo u gradu. Ovo u gradu idemo. Ćemo ono gore kod garaža. Pa tu ovu ćemo u gradu, glavno. Kod policije. Pa dobro. Ti lud. Tu će preda stignu. Pa ne. Ajde znači na koju ćemo. Ajde onu tamo kod, znaš gdje smo, gdje se grožđe prodaje. Sve mi crno. Wow, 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 be my body. Wow. Znači, Dražo, ti ostaješ vani i gledaš jel Murija dolazi. Čim ih vidiš, čuješ, bilo šta da idu, mi izlazimo van, idemo i poubijamo ih, pljačkamo dalje. Ajmo. Ja dostajem u auto. Da, ti tu, ti se tu motaj. Da nam niko ne upadne unutra dok mi radimo svoj posao. Ja ću biti... Nema dovoljno policajaca u gradu. Ne. Šta sam rekao? Ti si rekao da ne može. Zato što je kad ide. Ja ne, da ne može se pijati. Ima bari. Ko se zove? Crnja zove. Šta crnja? Srednju zove. Nema on šta zvati, on je drot. Šta ćemo sad, dečki? Hoćemo ići sad i travu. Vidi ga Malboro da igra na... Redlands, ono tamo. Koliko imam ja od sebe? Šta igra tamo? Znači praš? Odavno. Nije odavno, šta odavno? Nije od prve ili druge? Ne, jevi ga, nije bio ni u zadnji. Bar mislim.
Šta ćemo, di ćemo, kako ćemo? Ti znam. Uff. Wow, wow, wow. Ajmo do onog crnog marketa, možda ima neko. Ne, ajmo da perem novac, već da perem novac. Ma ništa, to ćemo kasnije, idemo na crni market kampaca. Jebem vam majku svima koji radite u toj komu, već mi je 3 dana sve. Samo vidiš ban. Nije ban. Samo vidiš. Šta uskaču ovdje? Idemo ih tu čekat, a? Da, da. Čekamo. A šta je bilo, šta je zašlo, nisam bilo, nisam upućen. Ček, koliko imam para kod čekamo. Čekamo nikog. Jebe vam, majk, svima kaj... Jebe vam, svima kaj radite u toj comu, već mi te danas jebe mogu izgleda ne javlja. Kako je moguće da mu je sjeban mobitel i da mu se niko ne javlja? Pa ne javlja mu se ljudi tamo koji rade. Pa ja ću ovdje iskočit. Zašto? Idem polako. A da, imaš ti sad viš to je da. Vidi ova kolesa vam. U, evo ga liko ovdje kod mene. Ne seri. Ne zeri. Da, da. Evo ih ulaze unutra. Ušao je. Ušao je unutra, Čiro, di si? Ne! Diži ga, diži ruke. Evo ruke gore. Izađi iz kolesa. Ajmo čelo van iz kolesa. Ajmo iz kolesa. Napolje. Ko je 19? Gabo. Alo. Imam ja listice gdje ležem. Alo, čelo. Alo, ne čuješ, a? Jel ti još da te ja vežem tu? Imaš 3 sekunde da kažeš nešto. 1, 2, 3, a... Držite ga, držite ga ekipa, ja ću ga zavezat sad. Ja ga držim. Ne, niša nam. Dobro večer. O, pa ti znaš i pričat. Pa ja pričam cijelo vrijeme, ja ne znam da li mene čujete. Šta radiš ovdje? Ja sam se zabrinuo zašto vi ne pričate. Šta radiš ovdje? Ništa, evo došao tu malo da kupim sjemenki, znaš. Radi se ovo ono. To ne može više tako. Dobro da smo te našli ovdje. Misliš? Ti znaš da mi držimo grad i trgovinu s ilegalnim marketom. Da li ja to znam? Pa sada znaš. I sad... Pa ako, pazi, stani malo. Ako ti držiš... I tvoji dečki, taj ilegalan market, onda ste od mene pokupili već jedno 10.000 dolara, čovječe. Nismo mi ništa pokupili, ali ćemo zato sad pokupiti sve što imaš kod sebe. Vadi dok te ja i moji dečki tu nismo patosirali napravili od tebe rolovanu mudetinu. Šta trebaš? Vadi sve što imaš iz džepova odmah. Dok te nisam vezao i bacio u bazen s krokodilima. U bazen s krokodilima, to znači neka velika vila se ima, a? Drži ga, nanišano. Dečki, jel se ovaj tu zajebava s nama ili šta? Ja mislim da sam zajebao. Ne zajebam se ja ništa, koliko vidim tvoji dečki sami ćute. Ja ga ništa ne čujem. Evo ti, imam 1800 dolara, tako da ono, mogu ti to dati. Nemaš, imaš ti više. Dražo. Nemoj se igrat sa mnom, rekao sam ti. Ne igram se, zašto bi se igrao? Ima da daš 10.000 dok ti nisam mozak tu rasvirao. Ajde onda, brate, rasviraj mozak, evo sad odmah. Vidi ti kako fela RP smrad. Sve radi.
Jao, jao, Pucaj, ajde, što čekaš? Govo jedna, dečki vežem ga, idemo s nama malo danas, da se družimo. Čekaj, on, ti, on priča s tom? Da. Ja njega ne, ja ga ne mogu zavezat, ja ga ne mogu zavezat, ček da vidim nešto. Drži ga na nišanu. Ja vežem. A, gospodine. Pa nemoj mene. Ne mogu daj, imam samo daj. Gle, Buraz, hoćeš okolišat ili nećeš? Imam 1800 dolara, da ti dam pa da idem dalje ili nećeš? Daj sve šta imaš, sve šta imaš, daj. Češ, nalam, imaš meni da odključaje, veži. Imam 80 dolara, trave, mogu ti i to dati, ako ćeš, možeš fino prodat, znaš. Sve daj, sve. Hajde budi slobodan, zovi me na piće. Imam uključen tor. Vadi vrećicu iz džepa, Frank, vadi vrećicu iz džepa. Kako vreć? Što ovaj prodaje neke razne igrače, čokoladice, metkiće, igrice, lisice, ooo, pa nije tako bajno, broj. Čekaj, jel čina glasa ti je na normalno frka ili kako? I dolare isto. Boga mi je sniti neki gospodin koji ja, lajd ne vezi. Alo. To što imaš te to važe, ne znači da si neki kurac. Vi ga ne čujete, a? Ja ga ne čujem ništa. Ja ga ništa ne čujem, mislim. Na što ti uključena je jačina glasa, na normalno ili kako? Da. Ja ništa. Ne znam ni kako je povećava. Na H. Ne, to ti je jačina glasa tvoj kao glas, a njegov je... Pa da. Ako je njegov na normalno čuješ. Evo ga, i ovo... Do meni. Zadnji dolar iz novčanika, brate moj. Znaš? Čega? Me čujete? Da, čujem te. Ajde, hoće do. Dao meni. Pa dao sam ti. Dao si, aha, nisi meni. Dao je meni. Aha, dobro, dobro, ajde razguli se od ovdje da te nisam vidio više. Ajde, slobodan sam. Ajde. Pa navrati nekad na rolovanom u detinu. Dao mi je. Svježe trave, 80 komada i vama je ovo dao. Kako ti dao trave? 82 komada, čekaj, šta bi trebali kupit tu? Aj sjemenke kupi, Čiro. Čekaj da vam dam pare. Ne, kupi sjemenke za to sve što imaš. Čekaj, drži ovo. Evo tebi, Draža. Evo meni. Moramo kupit sjemenke. To ću ti. Vidi, nema marketa ovdje više. Seri. Nije ovdje market. Kako ne? Šta? Vi su ono? Evo, Čiru! Gdje su ono? Čekaj ja da idem ja reload. Možda zbog toga ne mi se ne čuje. Nije ni meni. Evo ga još neko. Čekaj ja sam... Čiru, ne idi reload sad da ne... Ja sam tu! Jasno. U kolima, plavim kolima. Koliko ih je? Jedan. Dobre. Bježiš upak, a? Dvojica. Tu sam. Kiro! Tu sam ja, ajde. Jel dolaze tu? Da, dolazi. Budi sam. Dvojica. A to su ovi. To zvonjare i ovaj kip. Ej jebi ga, što sad izađe? A ja sam ti rekao, nemojte da radim. Budi tu, pričaj s njima, ajde. Što se pričam bre, si ludio? Daj se zezamo s njima. Pa sprdat ćemo se, šta, pričaj samo. Oooo, znaš da ti treba, dobar. Da ti treba. Ovo nisu dobri liku. Šta vam treba?
Mislim, šta radite ovdje ovako... Skladiš šta? Pa nije moje, ali... Bit će. Ovo je, bit će moje. Ko je to je? Što je zvonjara i ovi? Jaka i ovi, da. Iiii, pomagaj! Šta? Šta je? Bezmo! Bezmo! Zašto? Nemoj tu dolazi! Nemoj, draž. Nemoj biti glup. Igra je normalno. 19. 19! Jaka! To su jaka! Iiii, zvonjara i ovi, iiii! Pa vidite, ovdje trenutno nema ništa za vas što vama treba, tako da možete da vratite se u svoja kola i da nastavite svojim putem koji želite. A nije zvonjara tu? Pa vidiš... Pa nema veze. Ne moraš. Tu se onaj lik vratio što smo... Ko tebe tera da vadiš pištolj? Ček, doću im ja s leđa. Odo. Nije moje, moje brineš, nije ni tvoje. Ja se zivam, jel? Odo. What the fuck? Hajde ću. Da, kaže. Šta kaže? Šta kaže? Kaže da nije njegovo. I tako. Ima neki razgovor, poziv, kažem ti. Možeš slobodno da mu iskočiš s leđa. Neću. Evo, jedan ide prema dvama. Ne može me vidjet ovdje gore. A vidi mi sa ID. A vidi mi sa ID, šta mi se ima vidjet ID, pa ne može on zna da se ja tu gore. Ja zbavimo likova, ja mislim da će doći još njih petan. Da, evo čujem još nekako. Kad jaha nas, ovaj nas mora sjeba čira. A jebi ga šta. Jer nisam čuo ništa lika, morao sam dizaći. Jao, šta sere? Šta pričaju? Kaže mi da se tu mota kao kolega, kao nemoj da pod... Šta kaže? Kaže ti, kao, vidim da ti je tu kolega, kaže nemoj da podima ništa, kao da tu je na igri kao vi ja. Ti ga pitaju od... Reci ga, dakle ti zna, od kud tebi to da je neko tu? Dakle vi, gospodine, vi znate da sam, da je meni kolega negdje, ja sam ovdje sam, gospodina, došao. Mislim, moji su otišli. Ono što si... Kaže, dođi li i ja sam mrtav. Koliko su oni? Dvoje. Da. Jebote, ja sam ovdje. Sam je zvona za lik. Ovaj... Šuti, nemoj ništa od sve govorit, ništa od sve. Pričaj koda si tu cijelo vrijeme čira. Tako pričaj. Da, slobodno, nastavite. Da, čujemo se. Čujemo se, možete vidjeti. Dobre, monci. Šta se događa ovdje? Ti pojel. Evo i mene dolje. Aha, dobro. Ola gringo si, šta ima, šta ima? Kakvi gringo si? Svi na okopu, jebe. Zar te ličim na jebeno gringosa? Alo, nemoj mi se tu bahatit. Odkuda ste vi, a? Nemoj se pogaj, viš da sam crnčevječe, šta me nazivaš tu jebenim gringosom? Ovaj tu, vidi ovo gringosa tu izretoviranog. Šta hoćeš? A ovo nije, ja nisam s njim, brat, ja sam sam... Reš pečeni. Sam uzeti semenke pa idem ja odavde momci, čujemo se. Da, probaj ako možeš. Ajde, budi brz. To će odijemo ovamo. Neće oni nas da nasamar.
Di ćeš ti, ko bježi to? Ja ne begam. Pa Dražo bježi, vidi retarda. Čekaj, tu sam, šta je bilo? Pa što begaš? Tu sam, šta je bilo? Ja otišao im iza leđa, ti begam. Šta je bilo? Jel ima kakvih semenki? Ima, ima, ima semenki, prijatelje moj. A što si se pokočio ti, nešto, ukočen si mi cijeli. Gdje ćeš? Šta sam ukočen? Ukočen si, daj se malo razgibaj, skoči malo nešto. A, stano, skrči malo, evo tako. Sad dobro, ovo, To, moraš vježbat. Uvijek smo. Jel vas treba odvest negdje? Da, da, negdje vas treba odbacit. Ajde, onaj, dokle ćemo vas srezati. Imam tu auto neko pa onda. A dokle možeš, do grada nas obaci. Može, do grada, ovdje, nije frka. Ujebate. Uđite, ajde. Ne molimo sa njima. Ajde, pa ne moramo, ali idemo, šta, nek nas odbaci do grada. Tamo recite dokle i to je to. Nema frke, buras. Vidi ovog tu pečenog jastreba. A pusti njega buraz, on je druga priča, nego dokle ćemo mi samo? Ma vozi do centra tamo. Može, nije pametna. Meni ovo nije pametna ideja, iskreno. Ma može nam ga popušit on. Do ovog auta sviđa mi se, ovo je onaj primo, custom ja mislim. Bog te zapamtio sam auto, ne ugde verujem. Nego recite mi imali Murije sada trenutno. Pa znate i šta? Ba, ne bi znao. Ja mislim da nema. Nema. Imamo mi jednog informatora u policiji. Nema. A jo. A, super, moms. Aj, recite mi ovoga... Jel dilat oružje iz PD-a slučajno i to? Jel uzimate ništa? Pa imamo pištolja na bacanje ako hoćeš. Da. Super. Hoćeš kupit? Pa ne treba. Samo pitam jel ima ko da dila iz PD-a. Ako hoćeš da kupiš jako povoljno. Ma ne, sakiraj se. Nabavit ću ja ovoga. Neki dobar pištoljić vam tamo. Imamo ti mi pištolja. Ali nije neki nešto specijalno. Imam, dobiš 4 šanžera gratis sa 2,5 soma. Ne treba sebe. Ma mrš kuro, klošaru mali. Pa i kaže nekom stavi ovdje. Dobre, taj dio. Idemo mi tu vanka, idemo mi svojim poslom. Ajde, doviđenja. Doviđenja, moment, čujemo se. No ja će ban... Dražo, stav si vrat. Vidio! A vidi budalu. Šta radite? Kada vidiš, slep sajma. Sad ti idem reconnectat. Što? Da imam health-a. Ah, zove, izvini. Nisam te valjda toliko opalio da nemaš HP-a. Ne, nego mi je... Do kapice. Čekaj, kada ću doći. Čiro, gdje si? Evo sam kompar. In my garden. Idi kamo sveći. Black roses. In my garden. Čekamo njega. To keep and carry it, you've got to water it. To keep and carry it, you've got to water it. I've been traveling all over this world. Ajde, ja ću, aj ti traži kolima, ja idem peške da traži. A evo ga, zelen sam. Onaj džip mi se sviđa. Di ste vi? Ja uzimam kolesa. Nemoj kolesa, Čiro. Ujebate, ja imam trave kod sebe, moramo to ići rješavat. Uj, Čira za naš auto. Čiro. Gdje ste? O, tu se. Evo ko će vozi, izvolite. Ajde, trika. Reci. Ajde, novac. Ko se ovo skuca? NPC. Bože, opet. Ajde, idemo do... Nismo kupili, jel imate? Jel imate trave da posadimo, nemate?
Nemam, brate, pa i nemam para, nemam čime da kupim, jebote. Daj neki idemo. Idemo kupit, idemo kupit tamo. Kako da, gdje da kupim? Koliko košta, $500 je jedna. Pa dao ti Čiro, jebem te mutao. Gdje mi dao? Pa dao sam ti ljado. I njemu si da. A da, pa zovu sad imao. Ali opet da ću i ovo da kupim auto sebi. Wow, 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 ima body. Wow, wow, wow. Pere parek, džubre. Čekaj, di se ide za to sranje, to sam trebao. Ja. Pazi, udaramo. Ajde, kurac. Moram GPS da upalim, ne znam ovako. Čiji ostalić kod vozi? Što ja da vas? Kod ne znam, ti si mi najsigurniji za vožnju. Ma, gdje sam ja najsigurniji? Gazi je. Za sve vrat. Wow, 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 ima body. Šef, mi se može. Wow, wow, ima body. Reglo ti u vrtić? Evo ko je? Vovovovovovovovovo, Gdje ste narode, došla mafija? Što izlaziš odmah? Izradim mutoku odmah da mogu da ih tučem. Jebate, nemam pištolj. Kako nemaš? Nemam pištolj. Ovdje marketa više nema. Zašto nema marketa više ovdje? A kako je krv ovdje, vidi ovo? Nije to krv. Neka blan. Nije šta, idemo da kupimo novu lokaciju. Nije, ne vjerujem da je to promijenio. Pa rekao bi. Da je promijenio. Može jesu, ajde. Kako je jaka kupio sad? Ma laže velik. Duže nas trojica, ne vidimo on vidi, daj reskru. O, u semcima. No, ne mogući. Čekaj, evo vam ovo. Nemoj se tući, vidi budaletinu. Bra! Sve ćemo sad... Uzba! Idemo do pere par. Moje kujte. Hajde, di se peru označi? Ne znam gdje je ona kuća. Sklonite marke. Ajde. Evo. Ne znam gdje je ona kuća. Joo. Znaš štifar. Ne znam. Ne znam. Ne znam gdje je ona kuća. Žabe. Kupi! Šta kupi? Lokaciju žodra. Nemam para. Kupi ti, Čiro. Pa neću kupim, znam gdje, samo treba naći tu kuću, ne znam tačno. Gdje je, ajde, možda se sjetim. Od prilika. Pa znaš i ti. Ajde, Čiro, sjeti se. Evo sad napisao zvonjara. Ne, evo. Vidi. Šta je napisao? Ma, ja bi se dobar mehaničar. Pa nije to ovo.
se koristi ako neko samo fail RP. Za ostalo će se kažnja ako neko piše gluposti. Ej, šta ćemo sad? Tražimo nekog gringosa. Kože, ja mom pare da opet ti, znaš li to? Di je otprilike, znači Čiro, možda znam. Joj, čekaj, pa Pranje znam di je. Pa ne znam ko, znam ja da je neka kuća, sad ne znam tačno gdje. Kako je? Kad bi stigao do tamo, ja bi rekao tamo. Evo ga, Filip, ovaj huza, to je še... To je taj i to je... To je načelnik. Ko? Pa taj je Filip. Ej, spao sam iz koli. Opet. Kako? Voziš ranu i ja ispadnem. Ne. What the fuck se dešava? Tu joj nema ni jedna... Evo, plava moz. Znam gdje je otprilike. Imaš više lokacija za pranje lova, imaš... Mrš jebem ti. Imaš 6 lokacija za prat lovu. I sve su ono na tak... Sam ja pozaboravljao to sve. Ej, kočnica ti jebem. Ja ću da umrem još malo. Sve mi crno. Sigma ne je. Ma ne znam, tu negdje ima jedna lokacija 100%. Ova je van grada. Joj, zaboravio sam, u nekoj garaži je bila. Sad ću dođem. Danas srede, ali tako? Aha. Eto mi treba nis... Jao, kako sam zaboravio te lokacije. Znači, na prelaganim mjestima i glupima su, samo se ne mogu sjetiti. Uoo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 
Sve sam Ne znam jebate di su lokacije, ne da mi se ih ne traži. Tu negdje su na glupim mjestima, ne mogu se sjetiti di. Evo može evo da? Mislim ono, iz nekog svog... Imaš Hello. Bog te kupi lokaciju i te to? Imam pare, hoćemo ovdje negdje ovako. Što misliš da je ovdje negdje? Pogledaj.
Mislim, to je svuda, ono. Onako uđeš, ono, me znaju kao. Nije to. A što može jesu? Joj, u garaži neko je bila ta jedna. On poče na ulazu u garažu, ja mislim. E, znam di. Tamo di se snimaju filmovi. Di je to? Tamo gdje se snimaju filmovi. Gdje se snimaju filmovi? Mislim da je tamo jedna lokacija, ako se ne varam. Filmovi ti se snimaju... Znaš ti, Čiro? Ne znam tačno gdje se nalazi. Tu ne vidje su jo. Znam da je onak, onaj kao... E, tu. To je prikolica onak. E, pravo. Tu. Jaj, da. Ne tu. Mislim da tu negdje je lokacija. Ne. Evo je, nešto trebao, ovaj crvene koji jeba. Ajmo vam. E, ajde, skloni kola, nemoj kola sad. Vamo ljudi, pratite. Negde tu, tu je negde. E, ova prikolica može da se uđe. Čiro. Evo ti peri. Gdje? Tu. Sve ne zjebao. Jel može? Ne. Znači nema, nije to. Ne, voziš auto, ja mislim. Voziš auto, samo moraš... Znači, di spavnaš auto. Buď po mene, onda. Uf, kada ste? Tu je prije bila. Evo ti još jedan kombi. Ma ne. Ne znam gdje se prodaje, jebate. E, kad ovih prikolica jesu. Ma ne proda se u prikolici, nego auto spavnaš i onda ga voziš. To je s kamion. Ko je ovaj lik? Izađi van, izađi van iz auta. Da. Hajde budi slobodna, zove me na piće. Ajmo. Pa ne možete svi tu, a? Ne znam stvarno, ajde idemo, šta ćemo raditi, jebate. A, banku probat. Ajde. Di je ona banka, jebate? Daj mi GPS, tu. Tata. Kako napreduje? Ne, nije to ta. Gdje je ona banka, Čiro? Evo je. Evo. Vi ćete da pljačkat? Mo probat ako možemo. Zašto da ne?
Ajde, budi slobodna, zovi me na piće. Šta kažeš? Ništa. Da ćemo moći, te me zanima. Ne, ne. A zašto ispadaš iz auta, jebem te tulavog? Da vam prodam. Vidi krtena ovog. Pa ubio bi ga sad, ne ređe. Kako ja te napunim health? Nikako. Ne meni. Nema dovoljno policajaca. Pa koliko treba? Jebem policiju. Možda trojica. Pa vjerovatno, joj da, trojica treba za policiju. Daj, evo vam, gledaj ovo, ja se ozlijedim, bok te ubije, ne. Uff, evo vam vutra svima, pa idemo prodavati. Ima. Evo ti, Čiro. Imam dvoje svježe trave, to mi dobro. O, hvala. Ajde, odo sam da prodajem. Kud sam, idemo svi skupa jebati. Gdje ja sad da prijem novac, kako ja? Ajde, opraćeš ga, ne plaći. Daj meni 10.000, ja ti kupim lokaciju i to je to. Kako prljavim novce onda kupim? Pa prljave mi daj, ja ću kupit za sprave. Pa to onda ću ja sam da kupim. Pa eto. Daj meni prljave, ja ti dam čiste. Hoćeš? Ti mi daš 10.000 prljavih, ja ti dam 9.5 čistih. Znaš gdje ćemo prodavat? Ovdje uvijek ima ljudi. Na takosima. Hajde, budi slobodna, zovi me na piće. Evo ga Marino. Na čelu, to on. Ko? Nije Marino, je moj ovaj admin. Pa evo ga ovaj Marino, on je... Koji Marino, bok te? Gdje vidiš ti Marino? Mario, kako se zove. On je policajac, a? Pa ja mislim. Vidi u kurac ti NPC. Ali zašto oni idu na mene? Ajde, to nek mi neko objasni, bok te, vidi ovo. Namjerno jebate skreću, evo nam ovdje mušterije prve. Ćao mačko kurvo jedna, daj kupi. Evo mušterija. Više se neće od mene kupit. Neće, nijem ne. Ništa ide, baci s mosta, to. Ajmo zelenbači. Hejde budi slobodna, zovi me na piće. Oooo. Ovo ga pljačkamo sad. Pištolj. Stani, diži ruke, ajde. Ajmo, diži rukice gore. Aha. Evo. Tu smo, znači. Pa šta radiš ti ovdje? Mi se prije malo vidli. Družba je služba, ne znam ja kakvu šetnju ti to tu nama radiš pred nosom. Ja sam ti lijepo rekao, nemoj se igrat. A, treba. Ti oči to ne slušaš. Sad smo... Pa, ne slušam ja. Sad vadi sve što imaš iz džepova. Ajde, dok te nisam bacio u more tamo. Samo, dobro pa sam prazan, skoro pa... Ne, imaš ti keša, vidim ga ja tu u džepu. Evo, keša! I daj te travulje malo, da se dečki i ja počastimo. Evo, to ti je sav keš. Nemoj se igrat. Pa, ozbiljno, ajde. Moraš me provjeriti kaj gotovo ćeš. Jel se ti to igraš sa mnom? Pa provjeri. Dom je 102 dolara. Alo.
Može, slobodno. Imaš 10 sekundi da daš sve što imaš. Ajde, daj. Mogu, ja ti, evo, to je to. Možeš me provjeriti koliko hoćeš. Šta da radim s njim, jebote, kad ne mogu ga pretraživati. A, pušti ga, šta? E, jebem ti, ma. Ne. Vidim da imaš još nešto. A provjeri me, evo, zašto, što čekaš? Kako je to glupo, zvonjara, fiksaj to, jebote, pas. Sve ga moram pustiti, a ne mogu ga pretražiti. Pušti ga. Imaš sreće. Još danas. Ajde, razguli sad. Evo problema. No autographs, honey. Tražu mi zrivio. Jeben ti materu, pić. Drži pištolj na ovoj. Prodaje. Ja. O bože. Draže manjače. Jače. O, vidi ga. Gdje si požurio, bre? A ni da. $48. Jo, pa ovaj ne mora da živi. Vidi debelu krmaču. A nije baš debela. Zvala je policiju. Aj, čekat ćemo ovdje da vidimo baš koliko će ih biti. Koliko će ih doći. Čekam. Uve. Prcko. Evo ga prcko. Sad će da bude banan. Nemoj. Čekaj. Nemoj će da se uplaču. Vidi ga što bježi, smrad. E sad ga ja moram roknut. E to. Ajde budi slobodna, zovi me na piće. Meni su jedan po dok su mi došli policajci, samo sam skočio u vodu i to je to. Dražo, potere kola vam. Ako hoćeš. Nećeš. Hoćeš, nećeš. Dobro. Jako je dobra. Pazi, ovajte gazi. Ovdje nema nikog, jebate vas. Nema nikoga! Kidaš me, na sebe više ne mogu. Daj kuca Halloween ovdje. Dok prodajemo. Kakav Halloween, mrali. Brate, šta radiš to, brate, draže? Vidiš te bega, draže. Što on ne priča, ček da vidi? Oh, I'm sorry. Vadi travu iz kepeka. Gdje ste vi ljudi? Pa tu sam ja. Šta tražiš kad nema nikog? Ajde idemo. Gdje si ti? Pa evo kod kole ovdje. Kod kolesa. Opa, evo ga jedno. Šta
Šta ti snimaš, košaru jedan, kupi travu. U kom zoveš policiju, jebem ti mamu u pičku. A, gade čelavi. Kom zoveš, ma kom zoveš. Gdje si Čiro? Evo kod kola. Kod koli. Ajde. E, petanca jedna. Reci. Trebate vi kakvu pomoć možda? Posla. Kakvu? Pa malo neko suradnje. A kakvu suradnju, reci ti meni? A to malo ljekovito bilje i to. Hoćeš kupit? Pa ne da kupi nak. Kad ne bomo se već teritorije uzimali, mislim. A nema teritorije, zna se ko radi ovdje s travom. Realno, isto jedini koji ste tu. Aaa, vidjet ćeš za koji dan. Ništa to ne zna. Fine. E, frka, našao sam lokaciju ilegalnu. Ma da. A pita, sad kako želite, ne? Da ga, kako se zove... bezobrzan. Kolega, ovaj se zajebava s nama, meni se čini. Ne, ja ozbiljno pitam, mislim. Ljudi smo. Jedno možemo poslova da ti kupuješ travu od nas po jeftinoj cijeni. To je jedina suradnja koju možeš imati s nama. I onda možeš raditi i prodavati gdje god hoćeš i šta hoćeš i koliko hoćeš i kom hoćeš. Znači, imam kašu cijenu nudite. Evo, dobiš za kilu trave. Kilo trave ti prodam za 20.000. To ti je 1000 grama. Da, malo da se ja... Nešto mucaš ili to od straha ili šta ti je, si prehlađen? Ma, nikad. E, mene nikad nije strah bila. Evo, ako budeš, uzmeš na više, još manja cijena. A ti kako hoćeš. Pa ja ću još razmisliti, pa možda... Za sada ne, mislim, nema toliko para, to je problem. A gledaj, ti na tu količinu zaradiš... Oko 60, 70, 80 hiljada si u plusu, tako da... E, koliko sam rekao, nisam te... Koliko količinske? 1000 količinski. To ti je kila trave. Znači, ne šprica, ne ono, uzgojena pod UV svjetlima, znači, top kvaliteta. Pa čuje, nije ti loša ponuda. Kod nas uvijek najbolja ponuda i oružje ti možemo prodati i tako. A za oružje ne prodam, to ja znam šta srdeš, je kupuje i prodaje. I to isto imamo skoro pa džabe nam je oružje, tako da. Što se tiče pištolja, tu smo najjači. Gdje ste vi, bok te ubio? Pa ja ti kažem kod goli. Pa dođi dolje na početak. Gdje dole? Pa dolje gdje smo onog lika zaustavili. Ako se za... Pa kad ste otišli? Pa dođi dolje. Molim, nisam čuo. Mogli bi ono za početak pola kile pa da vidim kako to funkcionira? Tražimo se ovdje. A možemo se sve dogovoriti. Mi smo ovamo kod mosta, čuješ? Kod mosta smo mi. Ajde, daćeš mi broj svoj, da te kontaktiram. A čije, zamora ga. Evo sekundu. Pošto sam im tu pao sam doma, sam krov slago pa sam pao s krova pukao mi mobitel. Čekaj, da završi s njim. Daj, dođi vamo, moramo mu pol kile, ovo će kupit, bok te. Kuš, bolje da njima prodajemo za jeftinije, šta mi imamo, bok te, posadimo koliko tamo 10 tona jebate trave i samo im rješavamo.
Aj Ćiro, piši mu broj ti. Nemam telefon. Či ti, cuk ti, Dražo. Šta da pišem? Pišeš. Broj. Ajde, ja ću ti govorit kaj njegov. Pa njegov piši, nemam mobitel, tikvane jedan. Nemam ni ja. Čekaj, samo malo, samo malo. Ajde, ja ću evo, pišem ime. Pa ni. Di imaš, ajde. Ajde, može. Pa ne, di pišeš? Na papirić? Na telefon. Pa ne vidim da si ga uzi iz ruke. A moj telefon urlo je. Ajde, ajde, reći. 641 crtica 1499 641 1499 E, to. Evo, zapamit, meni je ostalo. Čujemo se kroz par sati. Hoćemo sve dogovoriti. Tad uživaj, budi dobar, ajde, pozdrav. Ajde, hoćete vam pokažem ovu ilegalnu. Koji kurac s ovim, bok te, ne moš sadit u travu tamo više. Doćete vamo da vam pokažem ilegalno. Češ. Ovdje se našao ilegalno lokacije, ne bi nikad pokažem. Šta, tu prodaješ lignje, a? A. Dojde. Evo ovdje. Ajde, pičku, mače. Gdje? I ovdje, evo. Tu, a? Tu, evo. Wow. Dobro, to je korisna stvar. Svaka čast, draž. Ba, možemo da predajemo ovu lokaciju. Ajmo mi, šta ćemo sa onom lokacijom za travu jebate? Ne znam, ne znam gdje je black market, ajde kad zove ono. Sada kupimo lokaciju, a? Vjerovatno, morat ćemo. Prvo kad ja ću ti dati prije narovati, ti kupiti imaš para. Čekaj, ja idem vidjet, jebote, nemoguće da ju je promijenio samo tako, nije. Pa te me ostavili ste me, jebo vas, ja. Stavi frka, idemo da uzmemo ono četvr. Čekaj da uzmemo auto, neki tu pa ću. Pa evo kola ovdje stoje. Ajde dođi tu pa nas, onda. Uovovov ima bari, pa da si luta. Ko ja? Pa frka. Bandeho. Joj ovdje, ajde ti. Kad nisam ga pokupio, nikad neću. Ba, ja. Jebem ti kočnicu. Skočnici. A nema, promijenio je, nema. Ma, promijenio je 100%. Nema, zato što svi znaju. 100% je menio, nema šansi. Menio je, znači, lih 250%. Pa menio. Sad ćemo vidjet. Čim se vidio, no? Menio je, da. Menio je, a? A niš jedan kupit, baš da vidimo gdje će mi ju pokazati. Baš mu zanima sad šta je bilo. A gledaj kada ti pošalje nisto logacije. Ja ću dati prilja odnota jer... Boli me kurac. Ne, idem sam zato što sam znati željan, inače ne bi niko. A onda dobro, još bolje. Bolje za mene. Šta za tebe, pa kupit ću lokaciju za ovu travu. Znaš šta? Vidi, nemamo black market, nemamo trava. Treba nam trava sada da rješavamo ovak likovima, jel. E, a nama treba black market, black marketa ne. Ima black marketa. Gdje? Izgleda su oni tamo. Kako znaš? Na toj drugoj lokaciji, pa viš tamo rade. Rade se. Viš. Ne. Daćeš mi na pljački banke veći postotak i to je to, eto. Ja ću kupit sad lokaciju.
I evo i ove pare. Nemam cash kod sebe, nemam cash kod sebe. To jest mogu štikli digno. Da. Ne. Čekaj, da ti dam pare. Čekaj. Evo lika tu, evo likova tu, evo likova tu. Gdje? Tu, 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 dođi. Sam i zabagovalo. Gdje su bolo, onda ti vidim. Evo ga, trči tu, jebate. Aha, vidi ga, a to je onaj isti. To je onaj Jakin, drugan. To je onaj Jakin, drugan. Vidim, brate. Gdje ste? A tu smo, brate. Možda su travu posadili ovdje. Ne, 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 vidi ovo. Šta je, šta je, šta je? Kaj je bilo? Ne radi to. Šta ne radi? Šta je bilo? Zbagala mu se skripta. Nema uopšte Black Marketa. Ne, nego mu se zbagala skripta za, za, za to dio. Zbagala mu se skripta ta koja, znači... Čekaj, čekaj, čekaj. Koja? Ta, za di se kupuju sjemenke, ilegalni market mu se zbago. Dobio. Šta će mi to? Ovo što se proda. Pa nisi meni proda. Možda kupimo građenik stavljati. Šta će meni? Vidiš da je ovo prvo zbagano. Da, vidim. Eto. Hoćemo ovo na učinjivanje ilegalnih. Ajde idemo, ma neću, znam gdje je to za naručivanje ilegalnih stvari. Ej, pranje peljavog novca. Ajde, naći ćemo to, idemo opljačkat banku, doći. Idemo probati, jel možemo banku? Ajde, budi slobodna, zovi me na piće. Ignorant motherfucker. Evo, vidio. Vidi ovog u plavom auto. Sad je naš. Idemo ga pratit. Ej. Idemo kud ide. Ovaj, kako zove... Ti, čiro? Kaži. Pojas, veži. Vezanje. Gdje je otišao? A gdje je otišao, jebamo opasno? Ne znam. Evo ga. Mehaničara. Ajmo tu, gdje je. Kaja, beži! Dobar dan! Dobar dan! Dobar dan, jeste vi mehaničar? Da! Koliko bi nas košto popravo? Treba popravo. Koliko bi nas košto? $100. Može, cepaj. E, ste svi boje, brate, tako? Pa, ko se ne bi bojao? Vidi nas. Tri crnčuge zelene, bok te. Zato nas vide, zato što smo zeleni, treba da se prikladnije obučimo. Gledam se šta ličimo, ako ne bi bježao, ja bi sam pobjegao. Joj, ljubite majka, evo ti. Da, daj mu još malo. Evo sam i ja, i daj mu ti. Evo mu 109. Hvala, hvala. Evo ga, rok. Koliko si mu dao?
114, sve što sam imao. Čekaj, ja mu dao 190. Čekaj, kurvio. Ova mi zvala Murio. Pa dobro. Mi smo ga ubili pred mehaničarom. Pa nema safe zone ovdje. Paljam vatru. Sa vodom i da dim odiđe. Kaže $100, pa jeftin. Bar bi ja naplatio $500. Pa da. Šta imaš od $100? Ko ja isto, ja liku, bok te naplatim. Ja vozio taksi, ja mu naplatim kaznu, ja mu naplatim račun. $30, on nije ni vidio da sam mu ja dao račun, on meni da $200, on mislio ja ću ga tražiti ne znam koliko. Ja rekao, pa daj samo plati račun, kaže, joj, pa ti napisao 300. $30, ja ti dao 200. Ko će biti u vozilu? Čekaj da imamo, možemo uopće pljačkati. Evo, otvorio sam! Alo, otvorio sam. Kradi, kradi brzo, kradi brzo, brzo, vani pazi jedan, vani jedan pazi. Pazi Dražo. Pa idi van Dražo. Evo ih, evo ih, evo ih. Evo ih. Ne važe sad do kraja. Sad kradi. Reci imamo taoca, reci imamo taoca, pregovaraj malo s njima. Imamo taoca, pomeri se. Kradi jebem tiranu. Ajde, ajde. Trpaj, ajde. 2739. Ajde, ajde, ajde. Koliko ih je? 5000. Ujebo te pa mi se ne bi. Mi smo ga najebali sad. Čujemo se. A nismo trebali tu. A jebe mi se. Iii, al što ih je? Nemoj srat. Živote. Koliko ih je? Sad budemo po 45 minuta. Mi su uveti. A? Da se prebacite... Na drugu stranu. Na drugu stranu, da nam obezbedite put za beg. Reci da ćemo taoca objasniti u banci ako ne budu se prispojili. Imamo taoca, jednog taoca i naši uveti su da se prebacite preko puta i da nam obezbedite put. Čiro, kradi Čiro! Odražo! Samo ruke. Sad. I bježemo iza banke ako uspijemo uopće pobjeći. Ne, odmu kola ova crvena. Kolesa, brali! Pita nas je koliko, reći četvero. Četvero nas je reći. Četvero. Bez nas. Ma sve kradi, koga jebe, ne pljačke se banka svaki dan, kradi. Idemo na sve, jel niš? Mi su ono pomislili da imamo... Otišli sva. Otišli! Šuti, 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 ajde jebate. Pokazat ću. A mi bez maska pljačkamo, mrao, bez maska pljačke. Znači mi ćemo pustiti taoca, a vi se... Pljačkaj, mrao, pljačkaj bez maske. Ubićemo taoca, prebacite se. Ubićemo taoca, prebacite se. Jel to mali crnjo, a? Ubićemo taoca. Već smo pokupili sav novac. Ja nisam. Hoćete vidi taoca, što da radim? Ne znam sad. Di su, di su? E, Čiro, glubi taoca! Ne. Ne, pa nema. Reci im neka se udalje na sreće se s podignutim rukama i da ćemo ga pokazat. Ubit ćemo taoca! Idi unutra, Čiro, da na... A, upamoć! Upamoć, upamoć! Ubit će mi! Pazi! Digo je pištolj! Pripremi pištolj, da. Pripremi pištolj. A, ovo je pucnjava, ovo je pucnjava. Pazi, sakri se da te ne strese u glavu, pazi. Da. Majku ti jebem u pičku, ali smo ga najebali sad. Nismo, rokaj! Ne, ma di rokaj, bok te ni ne vidim, idi su. Ovo je iza, jedan je iza auta crvenog. Slušaj, jedan je iza našeg crvenog, jedan je iza belog šerifa. Ja sam vidio. Jedan je iza belog šerifa, a jedan mora još biti, koliko ih je, troje? Dvojica, nema ih više, dvojica. Nije dvojica. Troje ih, ja mislim. Onda ih je troje. Troje ih. Ali ne znam gdje je treći ček. Pregovaraj s njima, moram ići pišat. Nije mi ček pregovara, otišao. Ja, nema, pišat. A, još sam malo. Ajde, daj.
Če, kak se pojačava, kak se pojačava ovo z glasnoća? Alo? Ne, izvi. Panduri? Pomoć! Panduri, jel se čujemo? Čujemo se. Jel vi hoćete taoca živog? Hoćemo prvo da pokažete taoca. Pokazat ću vam ga, maknite se s udaljenim, s podignutim rukama stanite na sred ceste i pokazat ću vam taoca. Ne, tu ga dovedite, samo do ovog prozora da vidim, samo da ga vidim. Ne, ja koliko je vas vani, ja moram znat prvo. Nas je dvoje vani. Stanite vas dvojica, ja ću spustit oružje, dignut ću ruke, pokazat ću vam taoca. Ne, samo pokažite taoca, to je dovoljno. Nije dovoljno, ja moram... Mi ćemo onda slušati vaš uvjet. Ja moram vidjet vas. Upamoć! Kažite. Taoc je zavezan, ima vreću na glavi. Onda ga samo da vuči, samo malo da ga vuči, samo da ga vidim. Što više. Da ja vidim vas prvo. Eto, ja sam ovdje. S kim si ti tu, gdje je kolega da ja njega vidim isto? Evo tamo iza, kolega ustani samo. Nisam mađioničar da vidim kroz zid. Dođe te dođeći, pokažiš se. Jao, jebate. Ajde sad vi pokažite taoca. Pokažite taoca. Šta će, kog ćemo pokazat? Pokažite taoca. Ajde. Evo da ga odvežem. Ajde. A di ću tebe, di ćete. Ajde. Čekaj, ne mogu da idem sa... Mogu vidjet vas. Zašto ste isto obučeni? Petlja nam se u biznis ovaj tu. Upamo, on je bio. Molim vas, spasite me. On je radio nešto na našem dijelu grada, tako da... Ajde. Reda, slušamo vaš uvijek. Želi nas kopirati, radi nam probleme s time što se oblači isto koji mi i sad. Nama bi dobro bilo da mu skratimo ga za glavu sad, vi kako hoćete. A što da radimo? Gospoda, vama je bolje bilo da ste ga prvo preobukli pa onda uzeli za taoce, jer ovako to vam ne pije vode. Ja nisam kriv. A nismo ni mi krivi jer ovako se smatra da je to vaša osoba i da... Onda će dobit petak. Šuti, Dražo, šuti. Vi, ako ste voljni ubiti vašeg kolegu... Nije to nikakav naš kolega, to je izdajca. Molim vas, pomognite mi! Pičko, jedan nas i naš okupirac, mrada i jedan gubavi. Nije se izvinjao, stvarno. Šuti, evo ga, ovo je u auto iza... Izašli. Ovo je tu stoji kraj ulaza. Ustavom ovom nešto počinim. Kako gospodo, koji su vaši uvjetiš, kako vi želite napustiti banku? Gospodo, udaljite se na drugu stranu ceste, podignite ruke, mi ćemo ovog smrada ostaviti ovdje, mi idemo svojim putem. Gospodo, tako ne možemo, znači, mi se moramo nalaziti negdje u blizini ovdje, jer... Pa to je blizina. Ne, to je dovoljno daleko da vi možete učiniti što hoćete. Onda stanite na pola ceste, ovako vam je tako lakše. Ovako ćemo učiniti, vi ćete taoc ostaviti tu, vas dvojica izlazite i... Nemoj se probržavati meni. Ovako, vi ćete ostaviti taoc tu, znači ne smije ići vani. Nemoj mucat, jesi se uplašio pa mucaš ili šta? Ne, ja vam postavljam naše uvjete i tako će biti. Drugačije ne možete, taoc ostaje unutra, vi izlazite vani, imate vozilo tu obezbjeđeno i možete ići. Vi ćete stati ispred auta s podignutim rukama u vis. Ne, mi nećemo stati ispred auta s podignutim rukama u vis, jer to nije... Mi nemamo našu sigurnost pod kontrolom. Iza auta sam rekao. Mi ćemo stati iza auta s pištoljem u ruci, bit ćemo spušteni dole i vi ćete moći slobodno proći, jer ukoliko mi zapucamo, vi imate pravo ubiti auta, to vam je valjda jasno. Vi dajte pravo pucat na vas. Šta da radim, bok te ubio, ubit će nas, ovaj je zapanciran, frajer, ovaj je zapanciran. Imaćete slobodan put i možete napustiti područje. Kako će... Ništa, idemo, trčimo u kolan, Eliza. Ne u kolan. Počnimo trčati. Jel, odmah desno tu. Odmah desno bježi. Odmah desno tu, bežimo. A nećemo uspjet. Pa nećemo, ali... Nećemo uspjet, dajmo, ajmo, znači... Jesmo se dogovorili sve. Da.
Iza ovog, hoćemo iza ovog crvenog. Dobro, mi ćemo sada udaljiti na pola ceste i postupite kako sam rekao. Iza. A? Ajde. Evo ga, ovaj mić auto, ajmo sad dok on makne auto. Ajmo mi. Ajmo sad, ajde sad. Sad. To oni po... Ja! Bježi. Dođi ovdje. Dođi ovdje. Dođi ovdje gore, ovdje gore. Ovdje gore, pa nemoj pucat. Uzao sam kola jedan. Ovdje gore. Ovdje, koliko se penje. Uzao se jedan. Bježi, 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 ja bježim gore. Evo na mene. Ja sam ubio Nikolo. Bravo. Bravo. Ja sam pobjegao isto. Ja ga ubio, ja ga ubio, ja ga ubio. Beži, ubio sam. Ubio sam. Ne, ja sam umro. Nisam. Nisam. Di ste vi, di ste vi, po mene. Begam. A di? Ja stižem. Daleko sam. Ja ću uzeti njegov auto i bježim. Ne, stižem, došao. Gde si? Tu sam, ispred banke, ajde. Jeste uzeli nekako? Ajde brzo, pa ispred banke. Ajde. Kako smo ih poskidali, Isus. Isus, šta smo im napravili? Neće se oporaviti 3 dana. Isus, kako smo ih poskidali, svaka čast. A trebali smo dvojica ova kola da dođemo. Ma brig, ja i Dražo smo pobjegli, ajde. Dobro je. Gdje će se nađemo? U balas? Ma bež negdje da je stikneš. Bež negdje, da. E, dođi tamo na onaj... Aj negdje da se nađemo. Evo, dođi, znaš gdje je onaj kao otpad? Ne znam koji je otpad. Sad ću. Daj, kod nekog markera ili šta, pumpa. Ajde, dođi do benzinske 612. 612, da, dođi tu. 612. Da, dođi. Pa tu kod balasa, dobro. Pa samo dođi tu, ajde. Pa dobro, čekaj, provim kola sam. Kako smo ih poskidali, ja ovog... Čekaj, ko je tebe lovio sa džipom? Kog je lovio? Ne znam. Ne? Ovaj da ovaj glavni. Kog je lovio ovaj u džipu? Mene. Ej, i onda dok je stao, ja sam se popeo gore na krov. I onda dok je stao tamo između onaj put, valjda nije mogao proći. Ja ga u auto, ja ga odoz gore u auto i ja ga skinuo. A ja sam ovog druži iza, znači, znaš kako sam ga skinuo druži? Slušaj ovo, ja znaš ono da ne moraš da, kad si sam predmeta, znaš, iza zida ili ne znam. I znaš ono kad držiš ovaj klik, samo joj samo ruku digne. E, tako sam ja uradio i dao mu head. Idemo sad oprat. Koliko imaš para ti, Čiro? Imam 30.000. Isuse, ja 49. Ti? Ali ja sam imao 17, 18 svojih. Pa dobro je. Dobro, ja vam ovo pa vi podelite između se. Što, pa i ti dijeliš s nama? Ma nema veze bre, ja imam pare, podelite vi. Pa nema veze, skupa smo pljačkali. Nema veze, ima vremena, pa šta. Draža nema pare, ajte. E da, njemu ćemo dati sad. Bar mu daj, uzmi ti to, nek on dobije. Podijelite po pola, ajte. Ja ću kupit sad lokaciju, evo, za njega. Ček da dignem odmah. Kolesino. E, 9.5 mislim. Čekaj, ugasim. Ovu, jesmo riješili ovu banku sad, svaka nam dala. I to još blizu, onako policijski. Pa došli su... Šta neko... Došli su za 10 sekundi, jebate. Mislim, sad smo krenuli trpat pare, evo njih. Samo da me ne nađu sad. Da, ja mogu te naći, ubi mrtvi su, ne sjeća se ničeg. Pa svi su mrtvi? Da. Aha. Osilo. Pa dođi tu, ajde. Ja rekao, pa koliko ih bilo? Dva je dva? Zovi me na piće. Kako smo pobegli, samo da ne seru, dobro, ništa ne. Nemaju šta, je bilo sve okay. Po roleplayu bilo, šta? Jeste tu? Samo da ne seru, ništa ne. Nemaju šta, je bilo po sve po roleplayu bilo, šta? Daj promeni kola, jebemo. Aj samo, ja te znaju za ovaj auto, bez ovaj čip.
Ajde sad. Daj promijeni kola je. Ajde frka. A. Ajde sjedaj druga kola. U kola sam rali. Kako smo ih porokali, jao. Ajde sjedaj. E ovo je, znate da je ovo moja prva pljačka? Da sam ja učestvovao, onako da sam bio baš pljačkaš. Da nisam bio tavc. Kažem, ide ti od ruke, draža. Boga mi. Ide ti, poslije ćeš novi Pablo Escobar. Ajde, budi dovoljno, zanimljeno. Dobro, sve se lepo završilo. Sve se lepo završilo. Oni mrtvi. Mi slobodni. Čekaj, gdje je štikla tu, ovdje? Ali možda se sećaju zato što kad dođu u policijsku, oni pišu im. Ma ko im piše? Kao piše im da smo mi. Ne sećaju se oni da smo to mi, ajde bježi. Ali dobro, kad dođu u policiju, kažem, u roleplayu. Pranje prljavog novca. Odite na GPS lokaciju. Ajde, budi slobodna, zovi me na piće. Ovaj burek je policajac. Šta je ovo? Da nas sad ulove, jebat ću im sve po spisu. Da smo traženi. Najtraženiji smo u gradu. Ma šta smo traženi, ajde. A ne sjećaju, ne mogu se oni sjećat, mi smo ih srokali. Ja sam onog u autu u glavu pogodio. Kuć, pogodio sam ga jedan put, vidio sam krv šiklja i samo palio još jedan metak i ubio ga. To je NPC ili? Ne znam. Ajde, budi slobodna, zovi me na piće. Ali ovo onaj mali Alden, Aldit, kako se zove? Bijes. Iza je on Aldin. Jao, jao, ode mi je. Jao, nije mi dobro. Posrćem. Čiro, sad kad ovo operamo idemo radit rolovanu mu detinu. Ajde, budi slobodna, zove me na piće. Prva pljačka na ovom serveru je uspješna. Samo što više to bolje. Jesi na ovu kuću mislio? Da. Ne, seri. Jes, kroz. Ne, seri, čira. Jes, kroz. I tu još policijsko vozilo stiku. Znaš? Pa to je njihovo, to je čije? To moram uzeti, ili? NPC, ne. Moraš ovamo, ja mislim. Gledaj, ovamo. Ali to vozilo mora sklonimo. Evo, ovdje. Di? Dođi vam. Ovdje bre, kod mene. Evo, ovdje. Ček da ti dam ja par. Čekaj, ali moram se presvući tu u robu, a? Pa sad ne, ja mislim da ne. NEEE! Šta si uradio? Čekaj. Čekaj da ti dam pare, ne mrde. Čekaj. A opa, ekipa, bok. Ej, gdje si ti? Gdje si, božo. Evo me na game, ti ste vi. Evo, upravo. Evo, upravo roknuli banko. Nema srat. Pobili. Ti smo ščopili. Ubili smo. NEEE. Ček, sad sam stisao peri pare. Šta sad? E, sad će doći... Slušaj, sad će doći moj muž s nama igra. Svisi da je da preka. Da, nemoj to je bava, taj dođi igraj. E, iće te pljačka, taj ti dobar u pljačci. E, znate šta? Šta? A ti da uzmem auto, jebem ti ranu. Ovdje, kod ovog. Di, bok te. Znaš šta za... Pa ovdje, gdje sam ja. Da vam ja nešto kažem. Ali tu piše stisnite E da prekinete pranje. Čekaj da vidimo ovdje.
Evo ovdje. E, tu, 700, dobro. A tamo se pojavi kod. Dostavite prljav novac na adres. Ražo, ajde. Ražo. Ajmo ti sjedaj, Dražo, ostaje tu. Imamo 80.000 prljavih, idemo to prat sad. A gdje se pere lova? A imamo neki kombi, sad idemo se voziti. A, kupili ste ga. $700. A ne, nego ima lokacija spavnati sa kombi, onda je lovu voziš. Aha. Slušaj ovo. Znači, za ono jučer što ste vi završili u zatvoru. Da. Uglavnom, moj muž inače ovako žešći roleplay. Kaže, čim je on napravio OC, znači kad je rekao ono ko bajting i to, tu se automatski prekida igra, dakle ne nastavlja se. Čim je ona zaustavio, on nije vas smio staviti u zatvor. Jer je on sam prekino igru. Kužiš? Da. Pa dobro, sad gotovo. Ma ne, ja bi ga odmah upucao da mi je rekao OC. I to je to. Baš me zanima koliko se pere odjednom. Pa isto ko na ono B. Misliš? Da, da. Stoji tamo ko... Vidi ovo, vidi ti ovo! Bože sveti. Tu je dobro imao marker. A? Hoćeš, nećeš. Baš je dobro. Nema markera, ali piše lijepo na gdje je točno, a ne tamo. Čekaj, a kak je prošlo, sa pljačkom? Došla policija, nije došla riječ. Čira bio taoc. Izvukli se na njega. I oni se krenuli udaljavati, mi brzo pobjegli van iz banke i poubijali ih. Svaka čast. Ja se popeo gore odmah na banku i odozgora ubio policajca. A ovog drugog ne znam kako su ubili. Da. Čekaj, Čira je morao ostati tamo sad. Nije, pa svi smo skupa pobjegli. Aha, svi ste skupa pobjegli. Dobro je onda. Čekaj, gdje je ona bila lokacija za kupovanje ovog? Za šta? Za kupovanje... Dobra, prave. Ma, zgličala se, ja mislim. Ozbiljno, možda ništa. Vidi auto, daj makni ovaj auto nekak, jel. Čekaj. Vidio, točno... Halo? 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 Halo, Big Brother je. Ne znam ali vam Božica rekla. Šta? Svi znamo uopće. Mislim da ne. Ja sam Beksi. Beksina. Beksi. A Beksi, samo Beksi. Da, ona je Beksina, ja sam Beksi. Beksi, jesi bio policajac na nekom serveru? Na većini servera. Na Balkan Bayu? Da. Jesi? Tam sam bio i policajac i admin. I admin, da. A, dobro, reći. Sad sam htio reći, Božica je trudna. Aj pa pa. Ha. Koji lik? Eto. Bože, Matijas. Pa Boža, što to? Šta što to? Pa čemu? Čemu još? Pa da ti čestitaju! Aha! Pa čestitamo ako je istina, nek je sretno. Hvala, hvala. Pa jesu. Sve najbolje. Čestita i njemu isto, na trudu. Na trudu, jel da? Da.
Evo ovoj strani je da prodam što god trave. E, moramo i tebe obući isto u zeleno. Ja? Šta ste se presvukli? Zeleni smo sad. Pa što to? Vidi opet ovdje. Zelen bači. Jo, koji onda moram izabrat? Čekaj, pokazat ću vam ti mi. Morat... Pa normalan ono, kad se registruješ normalno, a ne od NPC-a. Krasno. Našto zeleno obučeš i to. Crveno obuci, nek sluti na radost. Znači, Beksi ti je muž, a? Da. Crnjo, stani, Beksi. Da, znam ga sa Balkan Beja da je tamo bio Beksi neki. Sajk. Je. I'm back. Sukine, sreća. Šta? Dobio tu petić. Jesu. Bože, koje si ti djece, Matija. Hvala. Smiješ biti sretan. Ja kažem Suki, hvala. Suki! Suki, roknuli smo banku. Ozbiljno. A, i uspjeli opljačkat, pobijali policajce. Vratite u depo, jao. Si opro sve? Ma kak' još 49.000. Jesi dalje onako obučen? Da. Sad ću ja da obučem. Gang. Zgličala se ona lokacija gdje se kupuju sjemenke jebate. Spadaš. I šta ćemo sad? Nemam pojma. Zašto oni ne daju nekome od vas mafiju? A ne, šta će ti mafija kad sve možeš i bez mafije? Da. Bolje ovako imam mehaničara briga. Imam lisice, imam, mogu te vuć, mogu te pretražit, mogu se. Da. Ali što nije kad ti mafijaš da ti je sve jeftinije puno. Ma. No imam black market, mogu naručit. Oružje. Naručiš za 35.000, dobiš u jednom paketu, dobiš 4 pištolja, u jednom dobiš SMG, u drugom dobiješ... Treba imat 35.000. Tomigan, u četvrtom dobiješ kalaš i tako. Uzet ću ovaj sve kalaš. A ne možeš birat, random ti je. Aha. Platiš 35 i onda... Ovola bi kalaš. Odoh da popravim mobitel do fila. Voleo bi Tomigan. Nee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 
Da znamo, mrali. Jes kroz. Ajmo burrito. Od prilike će da je zapamtio. Wow, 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 in my body. Wow, wow, wow. Molim bilo kojeg admina da se tp do mene da ga nešto pitam. Gledaj sad ovo. Potato Wizard kicked by EU's admin. Evo ga Dražu, ja što? Gdje? Ja mislim. Jasno, ja? Evo ga. Kako je brz vonjara na odgovor. Svaka mu čast. Čekaj da se... E, a samo je zvonjara admin, jel da? Ili? Mhm, da, da. Dražo. Jel mi se spavno auto, jel mi se spavno? Nije. Ne. Sad. Jeste. Kako sam ja ovako obučen? Ne znam. Biće samo metak, metak. Wow, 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 ima bari. Štekalo mi nešto. Je li vama? Ne. What the fuck, sad će nas to izbaciti. Taksi u gradu, javite di ste, morali. Ne mogu vidjeti kol, gdje su policajci. Au, policajci su sad negdje ljuti kurisovi. Zašto? Aha, zašto se opljaštali? Jer smo ih
Jer smo ih nasamarili. A nema koliko, dva policajca su na serveru. A jebi ga. A još su, još su popušili foru da je Shira taoc. To je, znali su da je fake, znali su da je fake, ali... A bitno da su jučer srali. E, ne mogu sad ništa. Sad su dobili za jučer. To im je za jučer. Svaka čas, dečki, svaka čas. Odem i auto, jebem. No super, sad auti nestaju. What the fuck, ono. Evo su prošli. Hmm. Si vidio? Majku i mjero. Dobro je, smrljivo. A skoro smo se zabili u njih, malo je falilo. U ko? U policiju. U koga? U policiju. Idu u mehaničarsku ili negdje. Ali vidiš kako on bez rotirka prolazi kroz grad. Da. Sad ću da dođem mimo te gupi. Šta ćeš ti? Nemoj se igrat. Šta nemoj se igrat, imam šake. Nemoj se igrat. Imam šake. Noj se igrati, dečac. Alo. Ne. Pazi. Ko će? To ne. Vrta pan. Aj jebe. To je tu kucam u nogi. Koliko treba da zakoči, to je strašno. Katastrofa. Gle. Gle, tu si mi markeru. Samo žuti marker izleću. Kad budem ušao sada, samo ću uzeti pištolj da pucam frke u noge oko bamba. Alden je igrao 1 day 2 hours. Igram konja D3. Kraljica na D4. What the fuck? Se ja budala. Ajmo šaha igram. Šaha da god. Rukaš pa šta mi. Ja ne znam neko da igra šah, ja ne znam. Ali ne znam stvarno. Igrao sam pre, nemam pojma. Očina na mišljeno turnire, bivši det. Tako je. A vidite način kad je Čira rekao da je bivši detek. Mhm. A si stvarno bio? Nego šta? Ooooo. Dakle, evo sad da ustajem. Joj, sad se moram vratit tamo. Jaaa, Čiro. Šta? Moramo vratit kombi i uzet novi. Dobre. Ma što dobre? Idemo dalje. Kad nas ulovi. Pa uđira već sada budu policaj. Ne pitajte bez veze pitanja na OC. OC je za prijavu fail RP-a i to je to. Divno se im rekao, Gabo. A tak i treba jebate, pa... Hoće i on igrat. A tako je. Tako je. Reci mu ga. Daj mu ga. To je istina. Opet sam mrtvi crnac od balasa. Pa dobro. Dobro, da. Pa dobro. Jo, sad pada još jedna banka, a? I don't care, man. Zamisli Dražu koje sreće ima, pljačkam u kuću i... Jel prošlo? A? Jel prošlo 15 minuta, 20 minuta? Pa nema tu, tu moraš imat karticu da pljačkaš, ako nemaš karticu, nemaš pljačke. Aha, znači nema ograničenja, ono, kao... O, fora, fora. Sad idemo ono gore, gdje grožđe se prodaje, vino. Imam jednu karticu za pljačku. Ozbiljno. Ne, vam uzeli mi panduri. Halo, šta je bilo, kakvi se obvanduju ovde? Di? Ovde neki šerifski autopark ranger. Pa, jebi ga, došli po tebi. Došli policajci, mi je pobjegli. Došli da te vode u ludicu. Mi kažemo, Dražo, beži, beži. Hodaj okolo, pazi, hodaj okolo. Nemoj izlaziti iz auta. Evo, mi smo tu blizu. I dolazi, dolazi neki kombi tamo, mi stojimo u grmlju. I neki ti ko... Bio sam pobjegao. Mi smo kod ovog belog auta, ako nas vidiš. Ljudi mene hapsi, Murio. Pazi, ide neki. Ide ti kombi crni, ide ti kombi crni, pazi. Da, crn. A, vidi, sad ću da ga izrešetam. Evo, ulazi kod tebe, ej. Ja sam pobjegao na planini sam. Šta da radim sad? Gde si, bro? Ništa, kampaj se samo. Na planini me popeo se ja. Pazi šta radiš. Vidi još džipova. Jedan tamo su, jedan tamo su. Da su tu. I, nestali su, tu je za pranje auta, nestali su. Dražo, to smo mi. To smo mi, konju jedan.
Mene onaj lik, načelnik PD je počeo da pije. Vidi na plavini, vidiš? Tišina, dođi tu. A, vidim te, vidim. Alo. Šta je? Dođi tu, čekaj, da te ubijem. Zato što onaj načelnik PD je da me bije. Šta hoće? Sada, brate, nije obučen, ko pilot, neki obučeni udaram. Da, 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 tog smo mi ubili. Dođi, dođi. Ma ništa, radimo sad, ne možemo. Ja ću sad doći da ga zgasim. Sidi. Čekaj, da ga pitak pri problemi. Čekaj, ja perem novac kad imam samo. Da. Imam. Daj. E, ja moram ići, ja ću ti dati novac, ja moram ide. Evo ti čiste pare, dođi. Kažu. Gledaj, taj prljav novac, pa ti teri ovo ono. A gdje ti moraš da ideš da raš, što ne sreš? Jebi ga. Ovdje gledam neki film. Evo ti. Čekaj da uperemo novac pa da podelim. Ne, idem. Dao sam mu 35.000. Super, hvala. Ništa je. Hvala vam puno. Jesi pričao kako smo banku opljačkali? Vi sad ne mogu voziti ovo, mogu. Da. Ti zadržavaj policajce da ja ovo operem, još 26.000 ima. Čekaj, pitam šta ovo ima problem, zašto me tuko čak gdje? Da vjerim. Evo ga, tuče se opet sveki. Šta što imam čovjeku, on samo ide i tuče se. Vidi ga što bije, vidi. Vidi ovo. Jebem ti. Koji problem imaš, alo momak? Vidi Dražu. Alo momak. Šta, stani brate, neću. Ajde. Neću da stanem, ne dam ti da me zavežeš. Alo. Ma da stanem ti. A što da stanem? E, ovo je onaj mali Alden, idemo kod njega popraviti mobitel. Alo, neću da ti stanem, zašto? Što bi ja stao nekom gospodinu na... Ko si ti da ti stanem, bre, alo? Pa otkud ja znam da si ti policajac, vi ga obučan ko pilot, bre, alo? Ajde, budi slobodno, zovi me na piće. Ujebate, 21 igrač. Šteka mi, brate, igra. Šteka mi igra. Daj, brate, šta je ovo, zašto šteka? Ti uvijek imaš neke probleme, cuki, bok te. Al' uvijek. Šta je problema u glavi? Alo, se pere to. Hola gringo. Hola, muchacho. Come stai? Come sta? Vedi ovog bota odvratnog. E, jeste bot. E, odem popravit mobitel kad tamo u prostoriji. Jel onaj mali, a? Da, on mi je popravljao, ali neko je još s njim tamo u prostoriji nekoga su oteli, prijeti mu se. Ja, ono, ovo se pak, znaš, rekao, kakva je ovo galamaca? Kaže neka, ma gospođo, ja vam ništa ne čujem, znaš. Ovo već osjeća ti glavu, ovo ono, rekao, what the fuck, bro. Vidi ovo, sad se moram vratiti u depo opet, ja. Sam da me policija ne čopi ova stoka. Di ste vi? Ma peremo lovu, nikad kraja. Laganini, ajde. Laganini, dođi da ti skinem zlato i nakit. Ma ovo je retard. A daj šuti, cuki, ajde. Tebi su svi retardi. Ti si. Neee, ma nemoj se svađati. Cuki. Vidi ovog! Idem kod kućica, probaš što god prodati. Pa šta je ovo ljudi, šta zesu sa serverom kad sam otišao? Gle, ovi idem sa kolima, sve mi neki ljudi pred auto skaču. Malo prvo i pandur, sad neki... Ja ne znam zašto nema NPC-evaca. Jer to čujem helikopter, jes? Alo, ćelavi, šta radiš tu, alo? Je, šta se je u komentu autu? Su neki ćelavi ko me najgao kino. Da nije Zunzo! Nije, 72 ide. Aha, ne znam. Znam da je Zunzo jučer bio čelo. 72 ti je... Pljačkali smo Buđu, onaj Buđa, kak se zove. Pa što on je s nama? Ko je s nama, nije on s nama ništa.
Ko, Buđa? Buđa i Zunzu su jučer bili s nama. Ništa. Jučer, danas je danas. Danas je danas. Jučer sam. Jučer sam. Danas sam Buđa. Ne bih htjela da se miješam. Sad ću ja ovog Belca da baci s mosta ovog. Sad će on letati. A nismo uzeli pomo. Koliko ti dao? 102? Koliko? 1000, mislim. A? Čekaj, ne sjećam se više koji je Buđa, jevo. Dola. Ko? Pa tamo kod crnog tržišta. Koliko mi je dao? A, 1800, tako nešto. Oterao sam ovog ćelaca i ga trčio po sredu. Joj, ko će maknut sad ovaj kombi, Ćiro? Ja ću. S čim? Ko ti ga udari. Ja ga udari. Nemoj, nemoj da vraćaš. Udari ga. Izgure ga tamo. Ajde, razgulej tu. E, to dovoljno. Da sam uzao ono kad sam rekao da staneš mehaničara, da bi ga ubili Toni. Evo nekog. Ko si? Ko je to došao? A gde ste vi? Pobjegao je. A gde ste vi? Šuti, šuti. Gdje je otišao, aj gledaj. Ne znam, brat. Kako brzo tako otiš. Kako je nesto tako? Ovo je da neko kupio lokaciju pa došlo. Kako mesto. A gde ste bili od ovi? Da dođem. Branje para. Veramo lovu. Gde je to majko mu? Znam gde sam vidio. Sećam se, vidio sam. Evo ga. Ko? Pa evo ga ovaj, vidimo. Auto izlupan do kraja. Nekao pušti. Ma ništa, idem sad. Kad imaš pare. Ali meni vratilo opet onog balasa, ne znam što se dešava. Meni ovo je balas lokalo. Čiju gledam. Evo ga, evo da. Gdje? Tu je. Rukavis. Alo, Rukavis. Ubi ga. Aj, kazio me. Ubio te, a? Da. Ovdje ima dosta ljudi koliko fejla. Dobio je headshot. Če ga headu? Za koliko sam ga promašio, jeo. Taman se upala. Koji je to? Koji je ID 78? Crni. To je crni 100%. Čekaj da vidimo sad. Jeste? Da. Znam. Koliko sam u headeru zalijepio, je. A ubio si ga? Da. Bravo, nice. Nice. Kako smrad jebo mu, ja matere. Ja operim pištolj u njega i Ćira on pobjegne, jebate. Pa, to ti pričam, vrate, ja juče... A dobro, ja te imam stibljeno, mogo bi on sad... Zbog čega ste me vi ubili? Evo, vidiš šta piši. Nemoj ništa da mu odgovaraš. Ne, pišem ja u OC, ništa. Evo, kam zvojno. Ko zvojno? Haha, najjače zvonjena, nemoj te oce. A dobar je zvonjena. Samo što igra Fortnite. Vidi, kikš. Oho, kikan. Pa ti piši u oce. Kako mu je kriv, upozorio ga je, šta? Šta, jaka? Zove bi trebao,
Zoo bi trebao dobio ban, panter. Vidi, jaka je dobio. Šta jaka? Jaka dobio usera. Ozino. Pa, i mi smo vi svi useri, čovječ. Nije, ja mi za user može nešto. Ne. Ko? A te može? Mi za može spektati tako nešto, kikat. Ma mi smo useri, kuce kod crta admin pa ćeš vidjeti da si user. Probavao sam sve. Kosa crta admin. Aha. Vidi ovog, šta radi, gledaj. Ja što mi oblači ovog rahu čobana, s krstom. Level 0. Pa, ali piše ti user, jel? Oni njemu vratili, kinam sam. Kao grupi user. Pa da. Loser. Čuj ovoga. Šta ti se? Kera blesavo kako laje. A čekaj, zašto ste me ubili, ono biše? Nisam teo da stanem. Nisam htio da stanem. Kad se... A zgazio sam nekog. A ubio sam nekog. A te, kako te uspio zgaziti, jebate? Pa jebi ga. Nisam ja baš stoja na sredinu, mogu da me promaši, ali nije. Išao baš da me gleda. Čira. Čira. Nice me, nice. Kako sam ga u glavu stresao, samo je legao odmah dolje. A znači to kad Čira kaže, nice me, nice. Zašto dobim tak malo love za travu? Katastrofa je malo. Nice. Nije pre, ja uvijek dobijem po 400. Ja dobijem po 30. Aj, ne stavljaj mi tom na ranu, ja dobijem ono 60, 80, 120. Ah. Ja dobio sve preko 100. Pa to ti kažem Čira. E, pa vidi se pre pravi bis. Moraš baš imat sreće, valjda ono. Nice. Vidim što sam, girl, štirče me. Ok, što me ubi? Kosti ti, nice. Gazi. Pa opet ti ga. Jebe mu mate. Nema doktora na serveru, jebe mu je. Šta me zgazio kamion? Nema ih nikad, više manje. Da. Treba doktora kod hitno naći. Da. Ne, a ne, ali čaba i da ih ima. Da. Da. Ima nema, ne piše lokaciju. Šta ne piše lokaciju? A ono kad zoveš... Ne zna gdje da dođe. Ništa mu ne piše. To je zbagano valjda. Da, to je rekao će fiksat. Mislim da je fiksano sad. Mislim da će sutra biti, jel? Od sutra. Update ide. Fiksam se uvijem. Fiksa zizu, a? Yes, cross. Jesus cross. Yes, cross. Thank you, veliku man. Ovaj crni mi već ide na kurac polako. I meni, brate, juče, znaš šta sam uradio? Došao je i onaj, kako se zove ovaj? E, a ko je taj crni? Nemam pojma, retard neki. Nije to taj. Neki niga. Nije to onaj crni Laura. Ne. Aha. Oni su na Bayu. Oni su na Balkan Bayu, da. Bili, da. Oni su mene, oni su mene i ovoga, kako se zove, frku ubili. Nisu oni, da, Laura je bila ona, da. Ona je tamo, ono, fufos, tamo da, se ona. Šetali. Da. Ali, o, ja jedem, nije, brat, uzem oni. Da, ja pričam na mobitel, jebate, kažem, aj, digao sam ruke, rekao, aj samo minutu, jebate, završim poziv. Ja kažem, ja jedem, jer ono ceo dan ništa nisam jeo, brat, tek sad uzem, joma nešto. I oni me ubio, kreten, ja rekao, napušite se kurca, jebate, jebela vas igrica. Da. Ali oni su samo ovako sranje radili, mislim, sprdali su. Ma da nisu youtuberi, ja da nisu youtuberi imali bi banove već odavno su, jer ne znaju ruke. Da. Yes, cross. Ako si youtuber možeš sve, ako nisi jebi ga. Da, tako je. Tako je. Vid majmuna, e. Ma ubi ga bre odmah, ne razmišljaj. Nemam niš kod sebe, bok te zabija mi se ono konstantno ima u ajku koji mu je bok. Recimo ustani i izađi na bodi ga u glavu. Da pa... Na bodi ga, na bodi ga. Ne pričaj s njim, na bodi ga. Zapalio mi se auto.
Ja ne mogu vratiti auto. Meni si zapalio. Pa ne vraćaš tu frk. Nego di bok te. Pa pored. Pa tu mi je marker, stisnite E da prekine. Aha. Idem po bicikli, idem uzeti oružje. Vi izigli, vi izigli. Ne mogu ga vratit, jebem ti mater u piću. Ajde, vrati ga, nemoj me jebat. Vrati ga, brale. Da. Vrati ga, brale. Vrati ga, će da još poraniti. Nemoj me jebat da moram ići tamo. Vrati ga, brale. Ah, ah, ah. Eto, potrošio sam 1000 dolara na respawn. Sve mi se skinulo z banki. Ja, mak, nego. Nije ovo nigerski, nije ovo nigerski. Muški modeli. Tražu. Gospodine, molit ću da izađete iz koli. Thank you very much. Napustite koli, kolesa. Kolesa napustite. Kolesa. Jel ti ćeš na kolesa dodaraš, a? Dođi po mene, možeš. Kod PD-a sam ono oblačić. Evo sad ću. Juri mani pendu. Vidi botin. Ujebem ti dupe, ti jebem. Vidi mrtvu kurvu, e. Vidi mrtvu kurvu, cigane, jedan ružni, jebem ti sve da ti jebem kut gledaš. E, nemoj psovati. Broj, ubio bi te, jebem ti mater, bolesno. Gledaš. Prolazim pored PD-a posle pljačke. Jaaaj, kakav pacijent, baš skrene onda kad ja... Evo su, oni iz crna neka kola, civilna. Ima. A? Ne znam, evo mene je ovo... Da, da, evo sad sam vidio, parkiraju... Crna kolesa imaju, a? Da, brete... Ne! Really? Ima droga na haubi. Ija... Ovdje čini su... Si NPC? A, uzao sam ga, brate, isti mi džavo ovako, nako sam. Ima body... Ozmio. Evo su, učit... Jegaj! Ukreći se negdje. Negdje se vraći. Ne mogu ovaj hod od ovog lika mi prebalo se. Čiro, uzmi mehaničara, dođi mi kombi popravi. Imam ja mehaničara. Aj, sjede da dođu. Vidi di sam. Čak sam uzmem i drugi skin. Brzo. Vidi di je. Uzmem mehaničara i da pigam. Mehaničara. Vidi. Evo uzijem ga, sad uzijem skin, tačno sad sam ga uzo. Aj sad promenim. Evo aj posle. Evo ga crn, žali se. Kao, niste rekli ni reč, pa što begaš ono? Ma, tu je debil, taj crni, dušu juče. Dušu juče, bre. Ako nisi čuo ništa, što si pobegao? Znaš, on dilovo drogu, ja i ovaj, kako se zove, Buđa, znaš. Ja i Buđa došli da mu, kao on prodaje neku travu u šatru, znaš. I došli je Buđa da ga kidnapim. I on kaže, ja mu kaže, stani tu, stani. On samo nastavi da ide auto, mi ga jurimo, tu ga dokle pola... dokle god ne stavi da ti sve stvari nesto iz inventorija, kad te ubiju, to će biti sranje. Kuš, ti izgubiš samo pištolj, jebate pištolj. A da izgubi, ne znam, 20.000 keša, da izgubi hranu, da izgubi travu, da izgubi sjemenke, da izgubi opremu, da vidiš kako bi se pitao malo drugčije. Ovako ga boli kurac, izgubit će pištolj, tak i da ga ukrade na svakom čošku i šta. Da.
Koji mi, pitaj ja i Čira i Dražo, pljačkamo ti nekog lika, došao kupit sjemenke. Ja mu kažem, ajde daj sve što imaš ili ću ti zabit metak u čelo. Ajde, ajde, pucaj, pucaj, kao. Da mi $100, kaže, ajde ubij me, ajde pucaj. Kaka idiot. Ne verujem. Ajde sede i Čira. Nope. Gdje da vozim kolesa? Desiti. Sutra će složit u update-u da možeš pretraživat ljude, valjda. Pa to i treba, ali kako mene su jedni pretraživati? I uzeli ti sve, a? Da, brate, uzeli mi, znači ja lago da nemam to i to. Nisam mu rekao da imam pištolj. I lik. Samo mi stavi lisici i pretraži me. I uzeo sve, sve mogu, a? Da, uzme mi sve. Kaže, imao si pištolj, vamo tamo, ja kaže, zaglavio bi se u gaćama kao duboke mi gaćama što ja tu srao. I lik mi dođe, kaže, neću ja otkup od policije, ne znam, ja toliko para rekao, neću ja toliko otkup od policije. Uuu, neko ode prat lovu, neko ode prat lovu, dečki. Izvodi pištolj, ljubi me. Neko ode prat lovu, e. Aj, vozi ti Čiro, me neću teka. Lagu. Gdje da vozi? Tri lepe, šargarepe. Aj. Pa tamo za pranje love, vada, gdje je to već? Da pomognemo frki. Ne, ajde pođe ovdje kod bala, sad ubijemo NPC. Dođite majicu, dođite na majicu, dođite na majicu. Ovu pored predaje grožđa. Ček da nabavimo pištolj. On je otišao prat lovu, on je s kombijem ošao prat lovu, jel ga vidite? Ne, NPC joj smo vidim. A što neće se? A ja stavio. What the fuck you doing? Udri ga, udri ga! To je to. Stavi u gepek i izvadi. Yes, cross. Yes, I'm cross. A vidi moje crvena maramče na glavče. Šta će ti to crveno, čar? Ne znam, nija to treba da skinem. Aj, smo se leti. Vidiš što ti imaš neke japanke, ajmo. Sandale. Da? Šta sad će da voziš? A što je ostao ovdje? Gdje se ovdje preslači, jebem ti. Nešto nam se otvara i zatvora gif. Vidiš ti to? Pokvarilo se. Ispašćemo iz gipa. Ne. Tvoj se budi slobodna zove. Daj ja ću da vozim, molim. Što? Pa ispao sam, brate. Zato što laga. Pa nisi ni zavezao pojas. Pa nema to veze, ne mogu da ispadnem, a da nisi udario nigde. Pa ima veze, ako veš posle ne možeš da ispadneš. Pa jeste, a ti u stvarnom životu ispadaš, čast po malo. Pa dobro, vežeš pojas i ne ispadneš. Ne, ako ti udaraš se udarijel. Pa nisam se ni da udari. Ko to pere lovu ako je ovaj lefto sad? Ko to pere lovu? Gdje da dođemo? Ko? Ne, ja tu poredu. Ja, čekaj, stani. U šopu ovom, pored prodaje grožđa. Pa ja sad to ne znam, valjda to je ovdje, pošto sam sad mehaničar. E to ti je dućan. Što je to puklo? Trgovina odjeća, ne znam koja. Pidi, jao! Šta je? Pa prošli ćuti. Čekaj, daj metnem ovo da dobijem metke. Izađi iz auto, moraš da izađeš da bi stavio. Ne mora. Mora. Hoćeš da probaš. Pa probao sam bez ovo. Meni neće kad ti neku auto. Jao bože, evo sam. Aj, boži. Boži. Tri lepe. E, u šopu, lijevo ili desno na karti? Desno. A ja mislim ima broj. Koji broj u šopa? A ne znam sad točno. Unutra sam. Evo, čekaj. Aha. Mislim da znam, jel ono kao pored mehaničarski, jel? Ono levo od mehaničarski. Blizu je banka ona, gore. Pa ima dva šopa, levi ili desni? Levi. Rekao je desni. Rekao je levi. Desni. Desni je rekao. Onda, odznaš. Onda, cuki, zatvori gepe kad otvaraš. Pa, još zatvorio? He.
Kako se otvara. Vidi ga. Moja jaja, šlaj, ništa. Sramota. Gdje mi je arms? Ruke. Rukoš i black. Au. Ko mi se to zavio u kolesa? Ajmo ruke gore, ajmo ruke gore, ajmo ruke gore. Ajmo djebi. Ko si ti, ko si ti? Hoću da im pa štetu da mi daš odmah. Ličnu kartu. Daj vidi ovoga košara. Sve ovde, sve ovde. Vidim, ne mogu lančić staviti. Stavi to da si... Ja ne mogu, ja sam se stvorio u NPC, tako da nisam mogu ni da menjam. Bolje ovako s kosicu. Ili ovako ćelo. Pa neću ovu majicu, ovo hoću. Ćiro, je li bolje ovako da imam ili ovako? Di si ti, Božica? Ovako. Na putu, na putu. Evo, još malo sam tamo. Na kojem putu? Baba ljuta. Ravno, ravno. To ide baba ljuta na puta. To je bolje jak na ova ili ova? I vidi se. Ova. Što glupo što ne možeš da stavljaš boju. Jebe i boju. Baba ljuta. A mene ne reda sam jer me opet skorilo u NPC, jebe Božito. Ona isto onaj, normalan skin. Gdje si, i ovaj Božica isto bot skin, a? Nije bot skin. Ne, ne, ja sam taksi napravila samo. Možeš biti zelena ova. Na ljubičastu kosu imaš. I što ona više nego imaš tiklu. O, to je glupo, vrat. A, vidi mene. Vidiš ti ima roze kosu. E, jesi pravi niga. To je ti nisi crn Čiro jebate. Pa nisam vidi. Pa stavi crnca. Pa kako da stavi ovdje? Pa ideš na... Pravi se, idi glava i onda ideš na glavu i onda... Ne, ideš na glavu i onda dolje, ono drugo se šaltaš. Uvodnije mislim, ima tekstura. Eto. Pa promijeni mi. Pa mijenjaj, da, pa da, nemoj. Pa neću. Šta moram, crnja ili? Da. Ne. Ovako ću. Recite kad. Eto, brate moj. Možeš ti ima neke naučale. Brate je. Naučale. Nema pojma sad što to napravila, evo ovaka. Kako ja te ne vidim. To je to. Nije to crno. Šta ne? To je belo kisa. Ja ću biti ovaj. Eto. Ti oduzme vok. Ne bro, skleno ono malo pre. Evo vok. Kosta? Gdje ćemo? Čekaj njih. Koju frizuru da uzmem? Onu nigirsku kao na dredove. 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 Dođite kod banke, ali imaš karticu kod sebe, Čiro. Nemam. Ali drugu facu stavio, nemoj tu. Ajde do garaže, to je blizu. Opa, opa, neko je tu, neko je tu. Da. Već neko pljača. Misliš? Pa da. Ruke. Nisu tu zrđe. Hajmo mi vidjeti šta se radi. Ajde uzem karti. Hello, dude. Ja šta dolje? Ne, idemo vidjeti šta se ovdje događa, mi smo došli... Nešto zeleno. Zeleno, brate, ima ove hlače za smećare. Vidio ovog što sam... To bila neka pljačka. Možda mogu ovo promijeniti u boju, ne mogu. Hajmo onog lika naći da pere lovo. Ček da uzem karticu da pljačkam. Jesi ti zapamtio gdje je ona lokacija za pranje para? Gdje je to? Pa, jes. Ajmo vidjeti, jel to ovo? Ne. Pa mislim da možeš dosta stvari da preobojiš kao uzelo. I uzmi farmerke.
Da ove uzmem, a? Ma da. Zeleno se obučite samo. Pa ne mogu zeleno, nema ništa za žensko zeleno. Ima, ima. To mi je plan. Ma di ima, jebote. Pa kratke hlače neke ili nešto uzme. Zrne. Pa ima zeleno, mora bi. Čekaj. Možeš i to, neku maskiru uzme. Može taj, ovo crno-zelene. Uh, nemoj, to je nešto kod ubago. Mi mislim da te mogu da se pravi ubaju zeleno. Ja, čira. Evo ima neka suknja, brate, zeleno nešto. Zeleno, žuto, plavo. Nešto šljokicavo, to nije za... Ja, čiro. Nije za gen. Šta je? Popet. Srce pumpa. Šta? Evo zeleno. Šta su i džepovi? Šta je ovo? Jesi pazi. Zeleno. Šta je to? Nemam pojma. I to je to, nema više. Za sve mjere. Ej, Čiro, jesi tu, bok te. Evo sam kod banke. Krasno. Kod banke, ja mislio ti sa mnom u autu. Isus, ja došao gore, gore likovi na pranju para. Ti si lud. Dobro da nisam stao sad, Isus te, Čiro. Ti si... Pa ja si lud. Hajde se. A Čiro je ko fantom iskočio. A Čiro, jesi šupak, šta mi nisi rekao jebate? Šta sam ti rekao? Šta si mi rekao? I to još dva put. Šta si mi rekao? Idem da uzem karticu, idemo pljačka. Nisam te čuo. Daj ove, ove likove idemo gore. Stvarno nema ništa za žene, ono... Ovi gore dilaju travu, ajmo, moramo ih ići bolo polovit brzo. Šta je ovo? Dođi po mene. Ajmo. Znaš šta, ja ću obuć zelenu. Bože, crne hlače neke. Stajte šta god da je. Ja, kako se retret. Majica, ajde da vidimo majica. Ja sam idiot, ja se izgubio sa pištoljicom sa prsvačem. Vidio. Ozbiljno. Majica, tekstura, kad bi vidjela to bi bilo odlično. Mijenjaju lokaciju ovaj zvonjara. Da. Za, za kupovanje sjemenki i tih gluposti. Sto ti? Da, ajde. Ajde, evo ova kola ovo. Ova plava jebate. Da, da. Ček samo i ova malo da je izlupim. Ma nemoj. A mora. Takav je red. To je tu, ja mislim. Ajde, idemo svi, sačekaj njih. A otići će ovi do tad. Ajte vi, ajte vi, ja. Ne, ne, ajde da vidimo ovo. Nešta liči. Dok nađem zeleno, brate. Cuki, ajde ti s nama, ajde s nama, Cuki, brzo. Nemamo mesta tu. Ne vezi. Ima moj auto tu, neki sa... Gore prtljagom. Ajde Cuki jebate bog. Ko je ovaj, ko je ovaj, ko je ovaj? Ko je? Sad to ste bazvojit. Što ovo... Aj ruke gov, aj ruke gov. Nemoj, ajde, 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 nemoj, joj, dečki, nemojte se zajebavat. Može biti zeleno bijelo. Prati me Cukinjo. Može bijelo i iza. Čekamo Božicu, čekamo. Vidi krtena. A otiće nam likovi, čekamo, idemo ja Čiro sami, ko te jebe, ajde. Ajde, ali nema pištolj. Ko te jebe, ne moraš. Dobre, ljudi, šta? Kako nemaš pištolj, imaš? A, preslačio sam se, izgubio sam. Jao, pa stavi u gepek, jebo. Ja prolazim unuda likovi, kao, pazi, pazi, pazi. Promeni moju kosu. Probala i ne mogu. Zašto sam, ne znam zašto. Stavi kapu. Možeš, možeš, ali to mijenjaš dolje, na boju imaš... Ček, dok nađem zelenu majicu, jebi ga. Nema to. To nešto bitno za... Ma ima jednu sam našla. Eto, uzmi onu malo prvi. Na kratku, ne, nazad. Nema ih, otišli su, jebi ga. Čekaj. Ovdje su ovak stajali, tu su ovak bili parkirani. Staviš neku zelenu kapu i eto ti.
A da, budem nešto. Ništa, pričekat ćemo ih tu ovak. To je muš koji misli. Šta piješ ovaj? Dođi tu dok savi na obuku ovo vrmlje. Ćemo stati, idem pišati. Ja. Zaplenjeno. A ovo? Jel može, a? Bez kapuljače, jel ima? Pa ostaviš e. Ima, ima, ima. Ideš da šaltaš. Sad će dođi ljudi. Jel ovo bez? Hajde da pravamo ovo. Ne, nije, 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 idi, idi vrati. Ti si Čiro? E, pa tu je negde, tu ti je negde. Čiro? Još nazad može, jel, eto. Čuješ Čiro? Vidi ga, frajer se najavlja sad. Čiro. Ha. Može. I sad kapu. Da, kapu neku zelenu. Čiro. Torbe, zašto on sad najavlja, je to neko, neko objasni. Pa cirka. Di su kape? Pod šta? Sam čorava. I mislim da dodaci, pa onda ideš tamo. Aha, čekaj. Čiro, ja ode, kad se ne javljaš. Jebo, to je Čiro se nikad ne zna javi, to je strašno. Možda mutira mikrofon. Možda pa. Priča, ali mutira mikrofon. Pardon. Evo, Bor. Šta je? Jelka, šta je to? Da. Sam uzme neku drugu facu. Facu? A, licu. Čekaj, čekaj. To mi je malo... čudnovato. Ne mogu s tim očima, tom bojem očima, nešto mi čudno izgleda. Da je ljuta ta. Hej man, hej man. Isuse, na šta si, šta si ti napravila? Ja sam kaš napravili faca. Jel se mijenja faca? Sad sam muško, jebote. A ne kužim, kak? Kak da sad zamijenim, kužiš? Na lice samo ti sva i... Izgledaš koja smo te tukli dva dana. Ne, odeš glava, mislim da je glava. Odeš ono, oblačenje pa glava. Juš ima ovu neku rumenilu, šta je? Da. Evo je. E, Čiro ti ko fantom. Ođi kura. Samo tu je jedno mesto. Samo nestaneš, Bog. Da, samo što vi ne čujete kad kažem. Čiro je novi nadimak fantom. Nemo šta. Šta je ovo bilo? Kakve su rupaca? Kaki su teletabisi? Ovo! E, to ti je već bolje.
ali... Gdje si faka? Ja otišao, pa otišao, ne javljaš se, Bog te ubio, živcira me to. O brate, što me ne sačekaš, bre? Pa živcira me to, ja vićem dvije minute. O jebote, pa ja treba ja da odem kad dođeš. Doći ću. Pa ja nikad ne odem tako u sred nečega. Evo ne. Jel došao neko? Evo su, evo su. Evo me. Aj Čiro, sjedaj. Pa sjedaj, cuki majmune jedan. Ja. Evo su dvojici, to ste vi, a? Nismo. Ne bre. Neko u bijelom. Da. Šta rade? Ne znam, tu su da uterali kompi. Znate kako ćemo, vi mene pustite jer nemam pištolj. Da odam do njih, a vas dvojica pozadim doći. Može. Vidi ovog idiota. Jel nas udari ove NPC, meni jasno. Ajmo Rukovic. Mrtav ja. Nemoj. Ubih već. Vadio pištolj, moram da ga ubim. Ne, nego trči tamo. Rukovic! Sate ga za noge. Ste vi brate, koga lovite? Stani ovdje. Tu, ajmo Rukovic. Što je, zajebava se opet, a? Sad ćemo mi njega. Tvoj je drug završio, pošto teo da izvadi pištolj. Aha. Šta je frajeru, a? A ja ću gledati da li ima redna. A ko je ovo? Gabo. Alo. A ko je ovaj? Alo, ko vidimo da neki tvoj prijatelj nešto pokušava i dobit ćeš met. Adite vi, ko je kurac? Šta je? I auto ovo su kod... A brate, šta radi? Ja, vi bi. Od kuće ti dižeš? Ni ruke ubis, ni ništa, šta je bilo? Od kuće dižeš ti? A brate, prvo oko, niste nas... Ni upozorili, ni ništa, znači došli ste tu, odmah ste počeli puca po nama. Jel ti rekao, diži Rukovic. Sam rekao Rukovic! To je bug, brate, znači. Čekaj, hoćeš da vadiš pištolj? Hoćeš me prestati prekida, ja sam... Slušaj ti mene! Ej! Hoćeš me prekini prekida više, pumite kuda će. Ej, nemoj ti to da mi priješ sa mnom. Situaciju. Ti jasno, ako možda pričaš normalno, ajde pričaš. Došli smo, bug, znači da vam dvam ono vozilo i fresha ponad. Znači išta spona vozilo i da ga ono ubagovala bi se, vidite vam, evo, vam ovo bijelo vozilo. Jao kako sere kad sam ga uhatio. Aha. Ajde tamo svi. Ma bolo me potka ne... Ma ništa. Znaš šta, mene zaboli kurčina šta si ti došao tu radit. Pa šta, to mene tako zaboli kurac. To šta te ubio, nemoj mi sad tu plakat. Ne plaći se tu. Znači ubio te i nemoj se šta revivat. Ti je upozorenje, ruke ubaš. Što vadiš pištolj? Zato što sam jebeno izvadio pištolj, vidim frajme nečije, nemoj mi tu prigovara, nemoj mi glumi nekog mahu, pa ovdje sve. Pa zato te je ubio, ne pravi se pametan. Zato me ubio, zato što jebeni ubaš, brate. I rekao je Rukovic. Jesi ti retardirani? Pa si ti retardiran čovječe. Kakav retard je ovaj. Jesam ti rekao da jebeni bug u voice chatu, znači ga ne čuješ. Mi je na glas frajer, znači nisam... A kako sad čuješ? A kako sad? Kad ga čujem, jesi retardiranije, to je znači... Evo, doveš ti još jednog admina, znači da ti isto to potvrdi. Ovo je admin sada što ste ga zavezali, on isto admin i došli sam vam pomoći ovdje. Ovdje meni sve radi, bro, šta se... A ne, ko je admin, šta se... Šta bi ja trebao, šta što je admin? Boli mi kurac. Nije admin frajer, nego ti kažem da ne radi to, znači... Frajer, znači, može staviti na glas, znači da ovako stane... I dobro, i šta sad, nije se čulo, i šta sad plaćeš jer te ubio? I šta sad? Pa zato što imam pravo plakat, šta tebe to voli kurac? Pa sad bi to opet mrtav za čepi gubit ću. Ajde smiri se malo. Ako neće roleplayati, nek izađe sa servera, ne može tu, zato što smo ga ubili, sad on tu nešto glumi. Znači, ili ne... Ali zašto si ti odmah pucao na njega? Ali nisam ja pucao, ko prvo. Zašto je što je izvadio pištolj, a ja sam imao uperenu u njega pištolj. I rekao sam mu ruke u is. E, zato sam gubio, e.
Jel dovoljan dokaz ili nije? I to što on tebe nije čuo, nije... Pa otkud sam ja znao da ovo men čuje, ne čuje, ne čuje, ne čuje. Ali to nije znak da ti njega ubiješ, kuriš. Ali, šta, mene ubije, kad bi vadio puto. Znači, govoriš mu 10 puta ako treba da digne ruke, ubiš. Da, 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 jel ti kužiš? Da vadi pištolj, ja ne trebam da gubim. Treba da sačekam da on mene ubije, šta? On je njega ubio zato što je vadio pištolj, a ne zato što je, zato što je ne znam šta. Prije svega on te ne bi ubio. Da, da. Pa otkud ja znam, ja treba da bacim zrna. Pa ja bi jebeno roleplaya. Znam zato što je to roleplay jebem. Mene svačite, ja bi vam roleplaya da sam čuja, kako ne znam. Dobro, dobro, ti mene razumiš. Nisam te čuja, dobro razumim te brate, samo ti... Pa ja sam te ubio zato što si počeo da vadi pištolj. Dobro, okej. Zato sam te ubio. Došta do greške, okej, došta. To je to, to je to. Okej, nije problem. Ja ne vidim, ja ovdje nikakvu grešku. Man, jer vidim da ste, ja vidim grešku, zato što brate, ako voj šet, znači... I da nisi čuo, čovječe, otkud ja znam da li ti čuješ. Ti nemaš šta vadit pištolj ako on ima i uperen pištolj od tebe, čuo ga ili ne čuo? Brate, zato što je... Pa i on ima pravo ubite, eto, i to je to. Jo, ja ne mogu vjerovat kako je frajer glup, jao. Ne, samo sekund, mute, ne mogu brate ovako. Kako retard mali glup je. Šta ne možeš, pričaš da je glup, normalan bre? No da vređaš. Što si ti usro stvar? Pa ti si zajebao stvar, nemoj sad to izvlačiti, ti si sam kriv za ovo. Gdje odveži ga prka ovog i... Pa šta brate, kao u pravom životu, vidiš nekog lika uperiti i pišta, ti počneš da vadeš pištika. Neću ga odvezat, neću ga odvezat, nek čekne to. Šta plačeš? Odveži ga, pušti, idemo. Bio te čao dođenja. Tvoj šiša, pa neću da igram. Sve što sad izmišljaš da je ovako, slušajte me. Šta pričaš? Slušajte me jednu stvar. Šta sam ja znam? Ako je neko sjebao, sjebao si ti. Jedan drugom da je glup ovo ono, znači da bi se sad svi kikšu. Pa imamo, evo ko je rekao. Frajer je nedokazan, lik je nedokazan, ja me svačaš ti Mario. Frajer objasnjava 65 puta, frajer je nedokazan, znači tvrdoglav je, vrijeđa me tu neki kurac. Ja mu lijepo objasnim i frajer me opet tu nešto pametio, pa koji kurac? Niko tebi ništa ne pametuje, zato što si ti sjebao. Zato što me prekidaš. Ajdi te u kurac, riješi to se, ima ne zanim. Vidi ga, vidi jazavca. Ma odveži ovdje. Odveži ga šta? Razjebo jedan server, sad došao i drugi. Gotovo sad, kraj, odveži ga i ćao. Neću da nastavljati. Slušajte, znači nemojte više to glup si obomer što si kik. On je prvi prošao, pa to njemu reći. Ne, reći mu ja, slušajte. Ako je on, ako ste vi njega uvili zato što on nikad je bilo doma, a vi ste bili pitali pište na njega, to je vjera pište, ja što ću ja reći. Pa eto ti. Ako ste vi njega uvili bez ikakvog razloga, to je već druga priča. To što on priča šta... Čuo sam ja i šta ste vi pričali, tako da znam obe strane priče. To što on nije njega čuo... Kao da njega sad snimi. Pa ja snimam cijelo vrijeme, tako da baš me briga. Dobro, ja ako se snime sve što se dogodilo, onda ekstra, pošalji video pa ćeo vidjeti. Imaš na live-u će biti sve tako da samo premotaš dobro, video, to je to. Pošalji mi live kad završiš, to je to. To što je on je njemu rekao dižite ruke u vis, a on kaže, on kao, on ga nije čuo, on kaže nije ga čuo, izvadi pištolj, šta je, treba nego ga ubiti. I kako ja mogu da znam da li on meni čuo ili nije? Provjer ću ja to sve, ništa sad nastavi, taj duži. Kakav lik, brate, ne mora oma vrijeđa, bre, kakav. Ma jazavac, tako je vrijeđao i na Balkan, na Stećov Balkan. Mnogo je bahat. Modratan je. Tako je na Stećov Balkan vrijeđao, pa je razjebao server tamo. Čiro, dođi vamo, sjeti u auto. Jesi čuo kako laže? A jesi čuo kako laže? Kaže, došli su maknuti auto, on je admin. Da, ja ga snimio sad, ja ga snimio. Pa ja sam snimio sve što je rekao. Bre, kakav lik. I ovaj sad iskoran. Ja mu ičem ruke uvijes, jeste čuli kad sam rekao to? Pa čulo se sve. I on vadi pištolj, brate, ja ga ubijem. Znam, sve se čulo. Kad si rekao jedan mrtav, jedan pao, tako nešto. Pa rekao šta nego ću ubijem, brate, ne, gledat ću, brate, da me on rokne. Vidi šta urade. Gdje je ovo? Ja mi si umrat čira, piši, ovi će ubijem MPC-e. Ne, blizu pištolja jer je. Gledaj ovog gori, beži. Čeka mene. Šta je bro? Če te pogazi, beži. Čekaj samo, eto.
Rolo. Ajde, ajde, Ćiro. To moguće. Vodi ga bre iz koli, beži. Kako laže lik, kaže ovaj došao. Došao je nama. Došao je nama. Da. Da makne auto, on je admin. Jao, lažljivac, jedan lažljivi. Kako laže. Pa brate, ja ću pred da uzmem, kupit ću iglicu, brate, oterat ću auto i šta. Isuse, kako laže, kako laže. Čekaj, ja sam vidim, na streamu. Sad vidim na streamu, da. Šta je rekao, kao da je ovaj admin, da su oni došli... Ja ga snime, ja i dalje snimam. Pa snimam, ja live-am cijelo vrijeme. O, svaka čast, to je tako i treba. Pa neću uopće igrat više ovaj GTA 5 ovako, bez veze. Ne, samo da vidim da sam se jako. Ja, brate, pazi, on dođe. Ali ne smijemo mu reći, jer će nas stream snipat onda. Ne, pazi. A znaš što je on uradio? On je nama rekao... Probe nekako iseći taj deo. Ma joj, premotaš ga samo. Snimiš ga s nečim. Pa ne, njemu da pokažeš. Ma snimeš, uzmeš... Pa snim, objavim ja na YouTube i on kaže mu pregledaj od tad do tad i to je to. A ne, brate, nema on šta da... Mislim, pazi. On je isro kao da došao da delita vozio. Da, a zna... Ako si došao, čekaj, ako si došao da delitaš, sebi bi sve to god mod... Došao bi tu ili bi rekao moci došao sam na delita, ne bi vadio pištolj. Ali ko je njemu rekao da tu ne radi to, ajde, ko se žalio na to da je... Da, brat. Ma ne. Zajeba se, frajer. Da, brat, još abuse za brat admin komanda, bravo. Kretan, pa ni nije admin. A za ovo, jeste. On admin. Jeste. Jaka. A si vidio da sam diže. Ne, digo ga je neko. Čekajte ljudi, sam da čujem. Ma jaka admin, bre, ja juče... Sekunde. Kad je ovaj zvonjara, ja mislim set u njemu ili nakon se. Sekunde. Onako je admin. Katastrofa. Čekajte bre. Koga diže kevet? Šuti, ajde, čujemo. Ček da vidimo ovdje lokaciju. Verujem, brate. Šta radiš? Ništa. Ideš da sopiješ, a? Šta, ovo nema NPC. Ima ih. Hoćeš nas čekaš tu, odo ja po pištolj da uzmem. Ajde. A ne, vod. Ajde, dođi. Kaže, tvoj drug završio, pošto te da vadi pištolj, aha. A kaj je ta Ćira rekao, ja umrat svoj. Gledam Ćira, opasno, samo vadi pištolj, ubio ljudi. Da sam zapao. Uje. Čekaj. Ćira drži naj... Vidi, kupio sam lokaciju i vidi di me vodi, jebate. A ovaj promijenio lokaciju. Zašto? Za semenke. Promijenio lokaciju. Jel jasno? Pa šta sad da radim, brate? Pa nije daleko. Šta? Ali nije to staro. To je ona stara lokacija. Šta sad da subotim za uši i da igram da je, na? Sad idemo vidjeti, jel' tamo? Pa malo pomerio. Misliš? Pa da. Vidim po markeru. Sad Ćira kaže vidim po markeru, ono dođem u isto mjesto. Ej, jebaj ga. Ali nije isto, ja mislim da nije, baš nije, kurac, mislim da malo. Mislim da nije. Ja mislim da pomerio malo. Ja mislim da jesam. Nije pomerio uopšte. Nije. Vidim sad. Nije, mi smo označavali marihuanu uvijek, zato ti izgleda tako. Ma, uvijek je tu. Uvijek je tu. To stvarno nije. Kako da kupim telefon? Napiši ja prodaj. Kuraš prst u dupe i gledaš u sliku Snoop Doggy Dogga. Je, znate Milana Tarota? Mm-hmm. E, ljudi. Ovdje bi trebala biti. Pa. To je bog i batim. To buda. Pa da, to je isto u starom mjestu. To značilo ovo ovdje. Ima tada. Da, nema ovdje ilegalnog maketa, što je. Sto zbagalo, šta se desilo? Nije. Nije baš tikle. Promijenio je. Uje, polomio sam zid. Jučer što sam polomio zid. Gdje bre? Vodi, viš što sam traži da ju nije ovdje negdje stavio sad. Čekaj, možda u garažu stavio ovdje. Evo ja sam. Nije ovdje stavio.
Ma nije on uopšte, ne da je blizu ovdje stavio, on je ko zna gdje. On je to Bogu iza nogu. Ja, sviđa mi se što ne stavljaju interijere, znaš. Gdje je lokacija, zvone... I dove lokacije malo skuplje, znaš. Gdje je lokacija, zvone... Zvone... Zvona... Sviće zora... E vidi ovdje, aha, nije. Ne bi rekao nikad ovdje ima nešto. Wow. Evo ga! Dobro sklonište. Evo ga, jaše konja bilo. Ajmo. Gdje? Gdje se našlo? Pa jaše konja bilo. Aha. To je nečalo s toze. Evo ga, jaše konja bilo. Ajmo, idemo. Ali onaj crni ima nešto, onaj crni ima, ne, ima neki cheat nešto ima. Ili admin. Ko je ovo? Da, brate, došli ja i onaj juče, onaj... Aaaa, čuj ovo, puši mi ga na RP način, kaže mu lik. Jao. Kick it. Sad ću da... Ali mu ga šukro, lepo. Onako, majestorski. Već je mic da mi radi. Moraš da namestiš. Da ga namestiš. Vidi, otišao sa servera jaka. A? Da. Bahata. Otišao je i rekao kao nešto da mu mikrofon sere. Kao. Ma, ne, voj. Kako pričao ko malo pre. E, ne znam. A on streamuje ta jaka, jel? Ne. Stream snipuje. Da. Pa dobro. Aj to je nešto. I... Isti kurac, streamanje, stream sada. Isto gledaš. Bitno da ima streama. Ovako po njegovom izražavanju mislio bi da je neki teški red. Mislim, ne mislim nego znam da jest. Bilčina neka, nafuna. I što svi ovi okreće za nama. Što se ovaj okreće za nama? Možda je bre Mišu, dođe vamo bre na let. Naleti na mafiju. Ovdje ti nije safe zona, druže. Nije ti nigde safe zona. Nema safe zone. Crci, oni hoće nas da kopiraju. Ovi nas sve će kopiraju. Što nečast stvar, to nije snimljeno. Aj napolje. On izvadio pištolj na mene. Pa dobro, brate, ali u principu jeste, posle lago. Posle on sam prizo da je vadio pištolj. Ajmo ga tu. Šta da ne... Ko je taj? Alo, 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 alo. Ajmo, izlazi iz kola. Izlazi iz kola. Pusti kolesaj. Da ti ne budu malo viš, pre deta. Šta bi? Debeli, mrš van. Lazi. Debeli, nemoj da pucamo. Ajde ruke, vi. 8-7, nima nima. Gospodine, molim. Nas, novi smo u gradu. Šta nemoj? Kako novi smo u gradu, tamo i ovaj pištolj ovdje su stavili. Ovo si u gradu, a znaš da ubaciš u rikvarica. Ma nije, tu je samo putrula, gospodine, vidite, nijem pištolja unutra, gospodine. Evo možete me pretvijen, nijem ništa. Imam $20, gospodine, za benzina da naspijem i da spalim. Ovdje došli da radimo posao ovdje, da se preživim malo, gospodine. Da se okrećete vi za nama. Gdje se okrećemo, gospodine? Tamo okrećete se da vidite ko je to u auto. Ne, gospodine. Ovaj debeli smrad nam hoće auto ukraskanut, zaljepim jednu šamarčinu. Nije, boga mi, slučajno sam tu samo onako gledao u auto. Nemoj ti meni... On ti voli ovako džipove, on ti voli džipove, luza džipovima i tako, čim vidi džipa na put, odmah uđe da ga pogleda i već smo tako najebali. Ajmo da ga vodimo. Ajmo mi tog debeli, kolega debeli bi bio dobar za rolovanu mu detinu. Ako voliš to kod džipa, ajde da završi sad u džipa, ajde ga bo... Nemojte nas, nek smo tu stigli da posurani, nemojte, ako će zaradimo dat ćemo vam, nemojte nas dirat sam. Šta ćete nam vi dat, pa imamo mi dosta, ne smije nama niko da nas dira. Pa eto, nećemo ni mi, nismo ni mi imali namjer, razumite nas. Nemoj debeli, ti u auto nam ulaziš tamo, naš koliko košta taj auto, ti takav... Neću više, obećava. Krmak jedan, tamo sve siceve ćeš mi poderat.
Vidi ga, alkoholičaru, jedan debeli, vidi šta si se napuhao od tog vina. Nemojte me vrijeđat, molim vas. Evo ti bre debeli, da se malo pustiš. Daj da ga iskasapimo tu, da mu izvučemo malo masti, da natočim tu motor da podmržem. Ajmo, idemo. Ajmo, neka idu, dečki. E, baš vam hvala, gospodine. Nemoj, taj, ne. Da vidim džorno. Opusti se s tim. Ja mu dao travu, bro. Najdje. Čekaj da mu dam ja, imam jednu. Ma dao sam nemoj mu ništa davat, ajde. E! Čekaj samo. Kipa. Čekaj jednu da mu dam. Niš mu ne, nemoj mu davat ništa, dođi vam, ajde. Ma zašto dao? Ništa mu nemoj davat, koga? Ja sam dao vam 10, ako ih uvate tamo da imaju zaštiti hapse. Pa koji će mi kurac ova jedna, sad ću dam vam. E! Reci. E, doće još jedan lik u ovaj kolega. Ma ko bre? Ma koji? Ma koji? Ma ko? Pajo, vidiš. Ma ništa, ništa, ne primamo nikog više. Ozbiljno? Ne. Pajo moj ga. Pajo mora dat 50.000 ako će ući kod nas. Eee, to su na igricu. Ajmo murijake zajebavat. Jel to ono kako se zove ono? Čaj inspektore, ono kad kaže. Pajo. Čekaj, idemo vidjet šta rade policajci. Čiro. U jebate, spravi pištolj, brzo, spravi pištolj, spravi pištolj, spravi. Čiro, čiro, čiro. Jel to ono iz čaj inspektore? Ajmo, ajmo, ajmo. Pajo. Ajmo ih sprdat sad, murijači. Gle, ovaj kako moj ide. Gle. Kusran golub, majko. Ko jeban. Kusran golub. Sad ćemo reći da su nam, da su oni, da su, da, da su nam oni pokušali uvalit travu, ćemo reći. Da, a ja pun travu imam 500 i nešto. I ja imam jednu travu. Daj to vam. Ovo je udar u zid. Dobar dan, gospodo. Dobar dan, gospodo. Dobar dan. Kojim dobrom. Imamo za prijavit neka dva huligana, dilaju vam travu tamo oko centra za zapošljavanje. Tako je, tako je. Prijete li su da nam uvale? Prijete pištoljima. Pa, ne znamo imena. Ne znamo imena, znamo jedan nadimak kod jednog gospodina. Zove se Chili Sos. Chili, debeli krmak. To onaj debeli. Debeli, čupavi, debeli, debeli, čupavi krmak. Gospodine, vi samo prčkajte malo tamo dok riješimo malo. A ovaj njegov kolega nosi i pištolj crnac. Prčkajte. Ima futrolicu, ima futrolicu s pištoljem. Je uvalio ovaj 99 koji je travo. Ja ovo vidim. Kolega, mi pištolj samo... Uzmite samo osoba da ovog gospodine, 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 gospodine. I ovaj tu da? Isto, i ovaj tu isto nam je neki dan. Ovaj tu čovjek teo da mi uvali travu, travu ovaj, baš ovaj. Baš ovaj. Kada? Hoću da ga pretresete, molim vas. Prekjuće, reci. Evo, evo, dao mi travu, gospodine, gospodine. Dao mi travu, dao mi travu, evo, dao mi travu, gospodine. Sad mi upravo dao, sad mi upravo dao. Sad! Nisam ništa vidio. A ti sćara, gleda meni. Skini naočare. E, to je, to pomaže u vidu. Nabavi bolje naočale. Što je ovo? Gospodine, šta je, za što? Ajde, gospodine, da ja zapišem podatke, dojste vam. Da, vi, dojte da tamo. Tu sto. Daj, gospodine, imam problema s glasnicama, kolega, tako da pričekajte malo. Da šta će doći. Koje hoće da mi da travu? Možete mi reći samo vaše ime i prezime. Gabriela. Teo da mi uvali travu, gospodine. Gabriela Al Capone. Dobro. Pa, baš zato vam i pričam, gospodine. Šta je vam kod sebe, jebate svježe trave. Hoću da budu, da ga proverete. Proverete. Samo sekundu, možete mi samo... opisati, da li možete opisati te osobe, rekli ste da se jedan naziva Chili. Chili, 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 Chili ga je zvao. Dobro. Znam što opisati osobu, ne znam. Znamo, znamo. Rekli ste mi samo da jedan ima... Ma debeli čupavac. Debeli, debeli čupavac, smrdi kotvor, crna kosa, čupava. Ima pivsku, pivski trbu. Prebi rekao da smrdi ko ja... Plava košulja, plava košulja!
Dobro. Rekli ste da ja imam futroli, jel? Da, obučen u traperice, košulja crvena, futrola za pištolj. Dobro. Šta gospodo, vama hvala što gospodine, ste vidjeli. Gospodine, udaljite ovoga. Mi ćemo to provjeriti kad budemo mogli, ako budemo te lijeca. Hoće da mi uvali travu, gospodine. U redu, hvala vam. Ovo je nanđarasti ovdje. Da, ništa ne brinite. Provjerite vi to. Možete vi, ništa vi ne brinite. Doviđenja, prijatno. Doviđenja. Ups, pardon. E, ja si svinja. Ja mu dao travu. Sad ovom. To ne, onaj. Ovoj u stanicu? Da. Beži, brin. Ne. Ti vas prijavio smo vidjeli. 99, ajdi. Pa rekao sam im da ga provere. Hoće da provale travu. Beži. Sad će da ga pretresu. Kakvi su mi... I ovde sve, ovde kolica, ovde kolesa. Odvalio si nam gepek. Ne, u njega. Dobro. Ovako ti je bilo, mi smo ti tu pobjegli poslije pljačke, svi, znaš. Ozbiljno. Ja ti počeli levo, ja da. E vidiš, tu sam ga skinuo. Znači ja sam ti pobjegao gore. Ja sam ti pobjegao gore po ovim stepenicama, što sam tamo gore. I ovaj se tu zabio valjda, šta ja znam. Ja ga skinuo odozgora tu kroz prozor. S čime? Sa pištoljem? Pištoljem, da, dva puta stresao glavu. Uuu, što je ispucano ovdje sa strane. Gleo. Lepo je vidi auto, gledaj. A da? Ajmo po karticu. Ajmo po karticu. Možete vidim isprs prs. Da. Ej, ajmo stan. Rupno. Ajde, gdje ćemo se naći? Dođi kod banke one u gradu. Čekaj. Moraš ići s nama, sad će i s nama, jeboga ti. Jeboga ti to. A zašto meni neće? Vidi, frajeru, ne znam. Šta? Ko što? Vidi, frajeru, a lik je meni dao neki čiro, sam da znaš. Da ne bi ispalo. Šta si rekao, nisam tiklo? Pogledaj čet. Frajeru, dao lika. Nemoš frajeru, nemoš davat bez komandi, kao. Ja sam mu dao, ali ne. Oh my body. Eno muri, ajmo u banku, to ovu našu love, dođi. Jel su tebe Božice ulovili? E, ja sam tu kod banke. Te oni love, a? Dođite tu. A jeven mater. Ali da čuje piti je jednog... Tu dođi. Ja čuje piti je... Dođi, ajde šuti, dođi tu jebote piti. Oružje. Gospodo, šta se događa? Imam. Ovo, kolegice, šta je bila? Gospodja je... Ajde, dajte mi dozvolu. A malo je pogrešno vozila, ništa, samo će mi joj riješilo. Ja nemojte ju, ona je naša dama, ne smije joj dlaka z glave falit. I neće, vjerujte. Da, neće ništa. Nemojte mi ju dirat. Slobodno ste i slobodno idite, ajde. Ne, ona je došla tu, ne. Ide ona s nama sad. A dobro, ako je samo, vi se morate samo malo dajte. Evo, pardon. Ej, gospodine, isto. Ajde. Dobro, nego da vičete na mene. Ne viču, kažu. Dajte mi vaš dokument. Kaže, ne viču, kažu. Zapali cigaru, ajde. Vidi, cuki je ružno. Hvala. Šta me vrećiš? Čekaj, ja tu da stanem. Nisam kriv. Uuuu, sam nekaj nemoj se učite opravljati za brzinu i malo paj se ako vojste. Jer uđu už bunje, ne vidiš ga. Tu. Kaka su njih? Ovaj se žaljaju od C chatu na čir. Sve rješeno, ne smiju da ju te diraju, vidiš. Zasrali su se, ja mislim. Odma prpa. Ne smiju ni da prdnu. E, a gledaj štikle, zelene stari. Jao, a ne ličiš baš na nas, moramo nešto smisliti bolje. Pa svaki ima nešto svoje, jebate. A mi smo svi baš se vidi da smo ono huligani.
A ti posebna nekakva. A jebi ga. Šta je fali? Nisi ni crna, nisi... Kako nisam crna? O, vidi no, ovoga, vidi oh ovoga. My God, oh my, ovo je onaj gaba, ovo je gaba onaj. Što radiš? Pa ona crna pa nije, nije, pa... nije, vidi ga, ovo je smetla, došao čekova isplatit, gradski radnik došao dignut pare. Došao je pare da digne. Alo. Što si nam blokirao auto, alo? Zove policiju, zove policiju. Zove policiju, pogrešno. Nemam para na mobitel, nemam mobitel, moram mobitel kupiti. Daj mora da imam da kupim telefon. Proste gospodine, sad ću ja pomoć ovu moj krniti u jebe ima jednu. Bo nema da ćeš da pomeriš, sad ćeš da nam daš para. E, pa taj auto moraš imat da spljačkaš stanove, ja mislim. Ne, ovo je rad. Beži dok te nisam. Jaš vidio. Ode, ode čiče dražu. Ček da maknemo ovu krnciju, ček da maknemo ovaj džip. Uzmem u sultana, brač. Idemo sa sultanom stan ruhnu. Ups, pardon. Da kupim ovaj telefon. Čuvat ću ovaj kuhu. Čekaj, mora popuši me. Ček, gdje se ono pljačkaju stanovi? Pazi da kupim telefon. Ču ti označim sad, čekaj. Čekaj, jeba te zaboravim. Evo, označim ti tačno. Evo ću. E, da, da, tu, da, da. Čekaj, idemo kupit mobitel prvo. Od kojih para, bre? Ej. Plani market. Vidio. Ja ništa ne vidim, meni nije za... Ili imate pištolje svi? Da. Yes, skroz. Ja sam skroz. Ciro, imaš. Ti, yes, Cuki. Nemam. E, Cuki moramo nabaviti. A, u mobilni kupi. Znaš šta se mi imao mora? Znaš kupuješ tu za 1800 gore za 1000 kupiš? Ma joj, kaj, ne da mi se, ne. Ne, za 1000. Za, u centru. Da, da. Gdje? Pa gore. Šta kad ovaj nikad nije tu mali? Pa kad nije tu. Kad mali nije tu. Kako nije, ja išla, bila popravljati mobitel gore. Ček, tu ne mogu kupit mobitel. Kako ćeš sada? Mogu kupit ovdje mobitel, joj. Tišću, ovdje, ovdje 1500 mobitel, joj. Ozbiljno? Da. Daj da kupi. Da kupi ti meni jedan ako nije mrsko. Ajde, evo ti dođi. Ajde, idem popišti o sebi da na mojem, čekaj, idem. Traš ti mobitel. Ja imam mobitel. Sam je razbijen, moram ga popraviti, to je 300 dolara. Aj, meni imao sa dva razbijena, aj, meni su razbijen. Pa brate, mili, za 300 dolara ga popraviti. Daj mi broj da te dodam u kontakte. Ne mogu, zato što mi je razbijen, moram ga popraviti. Daj ti, Cuki. Ne mogu razbijem. Ima Ciro moj number. Kako da vidim ja broj? Da, šta me zvao? Da, Ciro. Ja? Šta ja? Pa što si me zvao? Nisam. A ko me zvao? Pa ne znam neko se te traži. Ti si. Na, na. Ti me sjeti moj broj. I sad držim ovu animaciju za telefona. Pusti nam golub šeta. A ne mogu ja da vidim tvoj broj? Pa kako ne možeš, imaš zapisan. Ne može. A nemaš, e imaš. Imam broj, ne mogu da vidim. Pa kako ne možeš? Kad ideš pljačkati, jel možeš djelovati izvana? Neki prulete kroz Grove Street. Sa džipom. Ide do Black Marketa. Leđe dole, brede. Gdje je kroz Grove Street? A, ubijam. Pa šta, prekinem se još, ubit ćemo vi. Ubit ćemo Grove Streetu, crnci. Da je napunimo pištoljić. Neće. Ajde, gdje ste vi da imam pištoljić? Evo ga reki, evo ga reki. Uzmo me zgazi. Alo, alo. Di? Otvori ga epik. Ajde, Ciro, jebati. Znaš što je slupan. Kroz family su neki sa cisternom prošao, a neki malo pre isto sa džipom proletao za malo i onda me zgazio. I ovo isto. Što ja... preživeo dva udara. Krenuo ovaj lik ka pumpi ovaj. Krenuo ovaj ka pumpi, ljudi. Evo, tu smo. Au, vidi ga.
Sa cisternom, jel? Da. Još ga za malo me zgazi čovjek. Vozi gori, vozi gori, vozi gori. A u Murija ovdje, Murija je ovdje, Murija je ovdje. Al za malo čovjek da me zgazi. To je NPC. Si umrat će. Ma nije ovo NPC bre, gledaj gledaj šta radi. Pa ti si ti? Ma evo kod balasa sam. Ovo je ako NPC ubi me. Evo i policija ovdje. Nije. Nije, nije. 98. Te bre NPC bre, za malo me zgazi čovjek malo pre. Alo, ej! Kruno zmaja. Ajmo mi tamo njega malo učit lekciji. Ajmo. Čekaj, Murija ovdje da provjerimo. Nije. Šta je bilo, Cuki? To malo me zgaziš čoveče. Šta je bilo? Ko te zajebava? Ovaj odr za mome zgaziš. Ovaj odr za mome. Izlazi van, izlazi van iz te cisterne. Evo, izlazim, izlazim. Pazi auto. Pusti ga, ovaj je dobar, on je bio bolničar, on je dobar. A kako to luduješ ovdje? Joj, nemojte pucat. Neee. Nemojte sam pucat. Pa kako to luduješ tu? Samo radim svoj posao, kaže. Pa nisam vidio čovjeka, evo, baš sam mu rekao. Poro mi kolegu tu. Uče ga nisam vidio. Utepaš. Pa, izvinjavam se stvarno, evo. Nemojte se ljut ni niš, nisam uopće namjerno, evo, stvarno ga nisam vidio. Nemoj nam u našem kvartu radit probleme, tu moraš sve po propisima. Ma ne, evo, dovezo sam gorivo za vas da imate tu. E, to, radite to. Sam posao, niš drugo. To. Nemoj nam samo tu. Samo radi svoj posao. Tu nam djeca idu u školu, nemoj, zgazit ćeš jednog, onda ćemo ti glavu morat odsjeći. Evo, pazim, stvarno, izvinite. Dobro, ajde, uživaj. Hvala vam, doviđenja. Ajde, vidimo se. Ne! Ček da mu prodam travu, ček da mu prodam travu. Ja mu prodam. Nije predaleko od mene, ja doću. Meni kupio. Sad zamisli pukravac istri i obi kako se... Urebecu. Ajmo mi stan roknu, dečki moji cure. Ajde, poći. Dečki, cure. Jel imaš sad pištolj, Cuki? Mane. Vidi ga, šta se mu... Kako se mu... Ja, beži odavde i... Vidi ga. Beži odavde, vrat, samo sada bi beži odavde, imam da raznese sve nas. Viš? Razneće nas, pa će biti posao. Hvala. Vidi ga kako mu se skrenulo ovo celo cisterno. Meni celo polupar na njegova. Joo. Za kako i dalje to stoji? Ajmo preko mobi, ajmo odradit pljačku sad samo u igrici. Mute se na Discordu i preko moba da odradimo pljačku. A pa preko moba, vrate, daj mi telefon. Pa jebem ti glavu, jesi retardiran, kažem ti evo ti telefon, ti kažeš ne, ja u balasima. Pa ja da dobijem pištolj. Vidi ovo. Aj, jednu pljačku bez Discorda, a fora bila da preferiramo da ne pričamo preko Discorda. Pa da. Da nam preko mobitela pričamo. Čekaj da popravim mobitel. Pa da, kupit ću vam ja mobitela, ajde jevo. Pa nemoj trošiti lovu kad imam $300 da ga popravim. Pa imam ja para, ej. Pa ne možeš kad nema ovog. Ne može ti mali popravit kad ga nema. Možeš da ga nema. Ajde, zaćete vam da vam dam mobitel. Mobitel. Čekaj, gdje mi je mobitel, bok te? Tu je. Beksina si ti, no? Beksi taksi. Hvala. Al Beksi. Čekaj, kome još moram kupit pišu? Tebi, Cuki, ja. Kako ti ide telefon? Broj. Evo je sad malo sekundu. Au, Ćiro, zašto tako direktno? Šta ti je vrtu? Još tako Ćiro, tako telefon. Ciki 207. Ček. Dođi Ćiro, Ciki van. 207. Ćiro, crtica. 00. 46. 46. Tako je. Premi. Dajte mi broj sad svi.
Ajde, piši moj. Čekaj, kontakti, dodajte kontakt, novi broj. Cuki. Zvoni. Reci 150. Broj. 150. 150. Jel zvoni? 087. 8? 0087. 0087. Da, aj pozovi. Jel zvoni tvoj spremi, telefon? Spremi, Cuki. A? Što ne priča? Božena. Ko je Gabriel, jebate, čekaj. Jel me čuješ, čuješ? Mutirala se. Kako? E? Ko je Gabriel, bog te ubio? Jel ti zvonio od telefona? Ne znam, ajde zove me. Kog zovem ja sad? Meni nije zvonio. Ajde zove me. Ajde sad. Evo Muri, evo Muri, evo Muri, evo Muri. Pa šta me nabadaš? Slučajno, htio sam prekinut poziv. Sada će dođe Muri. Nek dođe, ajde nek. Nemojte me ubiti, molim vas! Ne, nemoj vadit pištolj, jebem ti mater. Ti si idio. Reci da si izvadio, da si se ono, počeš opogaćam. Kako da zovem nekoga, ajde, di idem na... Na Čiru? Kako da te nazovem, Čira? Ajme, daj tvoje broje. Na mobitel. Dobro. F1, levo. Mobitel. Levo strelit. E, i onda ideš tamo u kontakt. To je desno strelit. A kak da idem na kontakt, aha. Tu ti piše. Evo, čekaj. Čekaj sve. Oh, hello. Da čujem te. Cuki, ajde daj svoj broj, molim. Alo. Jel me čuješ, majmune? Tam te majmune. Pa moraš u igri držat ono da pričaš. Pa držim, idiot. Pobeže policaj. Aj sad reci nešto. Daj ti Božica broj. Sam sekundu. Što me zoveš, Cuki smrade? Nisam ja. Dodajte kontakt. Ajme ti, ajme... Većira me zove. Ajde broj Božica. /207 crtica. 0046. Mačao. Spremi, Božica, čekaj, idemo na kontakti. Ne, idemo na tele, na mobitel. Mobitel, Dino, ne mogu da jedno zovem, čekaj. Božica. Božica. Ti zvoni? Zvoni, zvoni. Da. Evo ga, sad ću ja probam. Ja te zovem. Frka. Vidim da li sam ja lepo upisao. Čekaj, jel ti zvoni? Zvoni, piše, Cuki. To. Moj broj piše, ajde. A ja moram isu pišu. 998 7754. Kako 998 srpica? 7754. Dobio je najkomplikovaniji broj. Meni je 150 crtica 0087, najlakše. Easy. Jel imate svi sad svačije brojeve? Aha. Yes, cross. A vi kako moćno, kad puviš kao u cigaru, kao animacija, oduzmiš telefon, gled. Drži ti cigaru i telefon ako sa strane gleda. Ajmo, ajmo mi u... I onda ovako kad spuštiš, nastavi. Ajmo. Ajmo, vežite se, poljećemo. Polećemo, o, o. Jeste li spremni? Deco, ja smo kapitan. Ne čujem vas. Ja smo kapitan. Ooooooo. Ko živi na dnu mora, sunđer bob kockala. Kod vas je spužba bob, kako kažu? Spužba bob skockani. A kod vas je spužba bob. A kod vas je sunđer bob kockalone. A nama je spužba bob skockani. A ne znam, meni kad čujem spužba, meni to smešno. Čudno. Sunđer. Sunđer je vama čudno.
Sunđer. Kako smiješ ti uopšte reći sve te bolesne su? Ćevap! Ćevap kik. Viljuška. Brate ga. Nama je vilica. A da. Jel znaš šta je žlica? Čekaj. Znaš što za jalo jalo? Znate šta ko od vas šta je žlica? Ne znam šta je. Ne znate vi, a? Ne. To ti je, vi kažete, kašika. Au. Čekaj, kak ćemo sad? Aj, mutajte se na Discordu, pričat ćemo preko mobitela. Jao, idiot! Ej, jebi ga. Kaka si ti kreten? Pa jebi ga, kaj šta izlaziš van? A rekao si izaći, sad si mi razbio telefon. A boli me, kifla. Zovem Cuki, a Cuki nek vam govori unutra kad dolazi Murija. Šta me zoveš, brat? Ja vićem Cukiju. Ja se ulažem unutra. Ja zovem Cukija, dečki, kad Murija dolazi. Ja ulazim unutra. Dobro, mutajte se na Discordu, svi, ajde. Dobro, nazove me samo... Samo se mutajte, ajde, mutajte se svi na Discord, idemo odraditi ovo. Oh, in my body. Halo? Čuje se Murija, požurite se, imate nekih desetak sekundi još. Ajde, ajde. Yeah.
smiješ? Suvisel... Ti pobjegao jeven ti mater. Sam razvalio i mobitel. Nemam s čim zvat ove. Šta ste se odmjutali? Daj, ajmo roleplayat ovo do kraja, jebate. Pa gdje ste? Polako, aj zvat ću vas.
te izaš. Šta ste se odmjutali vi, bohte? Ha? Šta smo se? Šta ste se odmjutali, jebate? E, išli smo se naći, gdje smo, ko smo, šta smo. Ej, jebi ga. Mislim da su cuke olovili. Da, ja se moto tu da ga spasem, oni ga nose. Oba dvojica? Pa dvojica ga valjda i vrili. Ja prošao. Ja jednom pobjegao, ja sam jednom pobjegao sad. Ne znam gdje je ovaj bokta neće. Nemam telefon. Nemam ni ja. Razbio mi se. Daj, moramo ih ići naći, jebate. Idemo ih naći. Koga? Cukija i ove. U već su stanicija. Misliš? Već pretražuju, piše da pretražuje ih. Ajmo mi unutra uletit u postoju i... Mislim da to ne smiješ raditi. Zašto ne? Mislim, ne znam, nisam sigurna, ali mislim da možeš dobiti sam Sad moramo izbjegavati policiju, mogu nam natovariti na grbaču da smo viđeni u pljački. I to moramo ih izbjegavati malo duže. Par dana. No ne, sutra ti više to ne vrijedi. Idem vidjet, ja sam u policijsku, idem ući sad, vidim jesu tu oni. Paz da te ne bi pretresli. Čujem tu nekog bok. Idemo uletit unutra. Da, unutra su oni. Gdje se nađemo? Dođi kod garaža, onaj, dole. Kako su brzo došli, jeba. Dajmo pljačka stan opet. Pa oni tu čekaju. A? Rekao, oni tu čekaju. Misliš? Da. Dosta streamanja za danas, hvala svima koji su gledali.